žurki i kafana, laserima svjetlo preko velikog mora. Naučnici daj kažete u čemu je to fora. Nikad na loptu voda se skupila nije, nijedna od tih teorija vodu baš ne pije. Rješenje mi tražimo, a ono nam se krije, i kiša nam se smije, to bog suze lije. Jedno, jedan za sve. Vrtimo se svi u krug, niko nikada vrati tu, a zemlja naša ipak rana je. Guilty don't act. Drugarice, drugovi, dame, gospodo, mladi, stari, svih zemalja, boja i svakog svoja. Dobro veče. Evo, ovo svire neće da stane. Dobrodošli u traženje krivine broj 144. Ja sam Saša Panić, Femex, sa vama večeras. Evo, tu su i Moke i Joci i posle ćemo da pošaljemo link i Jovanu i Goći i ne znam ko još hoće da dođe. Sandro je nešto zauzet, evo vidim ga, Bob je tu. Žoržo se javio isto, davno ga nismo videli, na nekoj svirci ne može da prisustuje, ali naći ćemo valjda neki trenutak da se i Žoržo malo pojavi. Sandro je zauzet, Vesko ne znam gde, ali vero, pretpostavljam da će uletiti čim bude mogao. Pa ništa, pozdravimo društvo, čao Joci, čao Moke. Kome je... Dobro večer. Dobro večer svima, da, vrlo sam radostan što sam video i Boba, i Đorđa tamo, i naravno pozdrav za Gileta, za svi i za za svih i za Tarabe. I vidite, muzika nije htjela da završi. Sviramo, sviramo. Da. Dobro večer, dame i gospodje.
Pozdrav svima u panelu, mnogo nas ima trenutno, ali nema veze, skupit ćemo se još više, tek smo krenuli. Pozdravi za chat ceo. A šta sam htio još? Ja vid krivine, vid krivine. 144. i to u zlatnom preseku. Znači, u Fibonacijevom nizu. Bravo, Mok. Tako, ajde. Ovaj, hteo sam samo da čestitam rođendan Vagabondu. Vaga, imali te. Idite kod Vage, Vagabond NS. Vagabond NS, vidjet ćete ga sigurno u čatu, pojavit će se. Ove, idite na njegov kanal, pravi onaj Kraljević Marko crtani film, celu seriju, mislim da je sad na trećem delu. Baš je dobro onako. I muzika i miks, sve super. Ovaj, sretan rođendan Vaga. Danas mu je rođendan. Ovaj, setio sam se, nedostaje mi Kači i Mašalj, recimo, nisam je video davno. Nema Goge. Goga otišla peglati, nikad se više nije vratila. Pa eto, ništa. Pozdrav samo za, ovaj, za te koji se skrivaju i za koje nisam video davno. I hteo sam da pohvalim posebnu pohvalu za, recimo, Sandra, Veska i Žorža. Slične ljude koji su ovaj zaposleni, zauzeti, roditelji mnogi, a nađu bar malo vremena za nas. Mi ostali smo mladi, ovaj, lakše nam je nekako, a ovaj, a ima nekih ljudi koji stvarno ono uzmu od porodice i od posla i dođu, eto, nije mala stvar, 144 konsekutivne uzastopne subote da se nalazimo ovako. Dobro, ne možemo uvek, ne može svako uvek, ali zato nas ima u ekipi nekoliko, pa da ne falimo. Kad neko zafali, ima ko da ga zakrpi. Tako da, eto, čisto pohvala za borce koji ono, maltene, ne bi mogli ovo da rade, ali eto, ipak nađu bar malo vremena. No, evo, Žorž, eto, koliko god ne može da se uključi, pa bar pusti neki čat, javi se tu, no, evo i Bob isto javlja se. Za one koji nisu upoznati, pitali smo se gde je Gile, je li okej, okay, imali Gile, javio se Gile, super je, sve samo zauze čovek i doće kad bude mogao, eto da znate. Okej, okay. Imamo prelistavanje, naravno, Zvezde Sever, imamo mnogo tema, na prvom mestu Moke nam je spremio nekoliko tema, čini mi se 5 komada, onako baš debelih, pa ćemo da se posvetimo tome prvenstveno, ja bih rekao. Ja imam naravno nekoliko komentara, isto nekih dokaza i to, ali možda najbolje prvo da pozdravimo chat pa da idemo na prelistavanje, da? Vi me prekinite, molim vas. Ej, hoćete recimo, hoćete im, ok, ne znam kakav vam je internet i mogućnosti, možete vi da uzmete ovaj link pa pošaljete, ne znam, Gojći, koji još teo da uđe, Jovan možda, Simba, ne znam. Eto, ima mesta. Umoćemo mi pivo jedno, dok ti prelistavanje prelistaš. Ajde, prvo chat onda da pozdravim ja, pošto i to meni potraje. Tonki, naravno, prvi. Počeli su oni rano, evo. Čak sam ja napisao, le, lepo, ovde fešta. Tonki i Moke od rano ujutro. A ja spavam i samo mi klikću oni. Ping, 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 ping. Obavešte. Privat. Ok, da vidimo ko nam je tu još došao. Simba je tu, pozdrav Simba. Dobrodošao. Draganče je tu, pozdrav Draganče. Kako P1000? Je li dobar P1000? Ima li kakvih novosti? Nebojša Radosavljević je tu, pozdrav Nebojša. Romode Ištvan je tu, pozdrav. Došao. I naravno, Žorž je tu. Sad nas svi ode, on počela je svirka. Nameštali su bubanj, pa je onda došao i on na red. I počinje svirka, javio nam i Laza je tu, pozdravljava sve u četu, neće moći večeras da nam pravi opis, ko zna da li će biti uopšte opisao da večeras. Laza je super to odradio. Mnogo je pomogao, hvala Lazo. Što smo se raspisali u početku, dvoje, troje. Damir Šačirović je tu, pozdrav Damire. Amir i Maja su tu, pozdrav veliki, dobrodošli. Mesa Same, pozdrav. Evo idem kroz chat, Sandro je tu. Javlja, da, da, da,
neće moći starta. Jovan je tu, pozdrav Jovane. Dobrodošao, uđi kad god budeš mogao, kad dobiješ link u stvari. Čoponac, kaponac, pozdravi tebi. Dobrodošao, Ivan Lalić je tu, Cloud Max. Cloud Max, pozdrav Cloud, joj. Dobro jutro, Max. Bob, naravno, pozdrav Bobe, ni Bubi. Goća je tu, pozdrav Goća. Marko Simeunović, zdravo Marko. Imenjak Todorović, pozdrav Sale, Domagoj Stamać, Zvezda Sever. Koliko ima ovih brojki, da nije 13? 13, moj srećan broj. O, finger mistake. Ej, pozdrav, pozdrav. Ima, znaš šta, našli smo neki ovaj novi što je Bob preporučio davno. Bobe, znaš onaj jiu-jitsu, jitsu, može do 200, nego... Ja probao sam neki dan, izgleda da je malo obilan program, pa zato ne pravimo sami hangout sa njim, ali imali smo situaciju u after partiju posle hangouta, dođe nas više od 10, pa ne možemo, ni moramo iz stream yarda odemo u hangout. Bilo bi nas je više nego 10 i onda gde ćemo dalje? Tako da ovaj, moguće da ćemo danas da probamo jitsu. Jeste da ne može preko telefona, izgleda, ba jedan telefon nije mogao neki dan, ali ako ne bude moglo, vratit ćemo se na Hangouts definitivno, ne brinite, vidjet ćemo to posle. Ali eto, razmišljamo i o tome. Alenovski, pozdrav, do večer. Joci nam je tu. Milan Jovanović, pozdrav. Ej, da vidimo ko još. Ima li Joška? Darko Režić je tu. Darko Režić, rekao sam, izdaje ovih dana, jitsu, da, izdaje ovih dana vide, pogledajte kod njega. DN, pozdravi tebi, Kondor, SFRJ, Sloboda narodu, Vinko Petričić, Roče, Mario Karta, Željko Ilić, Mujo Serdarević, pozdrav Raja, Rajkonen, dobrodošli, Bojan Rađelović, iskoči mi ovo. Samo da ne propustim nekoga. Bojan Ranđelović, Josip Duvnjak, pozdrav Josipe, Milanka Ivanović, ili Ivanović, nisam siguran, Barbarusa Surab. La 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 la. Super, super. Pozdrav Barba. Pjevam ovo što je on napisao u tekstu. No. HBVGD 3331, dobro, ajde, pozdravi tebi. Pozdrav, evo, načite se ja četa, super. Evo, ima nas već preko 50, super, dobrodošli drugovi i drugarice, evo, boga mi, prođe vreme. Ništa, ovaj, ajde onda da pogledamo prelistavanje od Zvezde Sever, koji nam to spremi svake nedelje, malte ne. Vesti iz Sveta, kaži. Meksi, gledao sam danas prelistavanje Zvezde i sve sam, ovako, sve sam ulažio prste jer slipave mi ostavi, kad pređe na neku drugu temu pa prelista. Ja, zate, Zvezda, kralj si. Esmir Pekić, pozdrav, dobrodošao. Dobro, ajde da pogledamo onda prelistavanje, no? Stavit ću ga na 1.25. Malo krene brzo u početku, ali usporit će Zvezda posle. Znam te lio. Dobro, evo ga, ide prelistavanje. 7,5 minuta, pa se vidimo. O, čekaj. Pa i Žoržo je ovde, moramo da uvažimo Žorža. Još par minuta. Jiu-jitsu. Ma onaj neki, pošto mi odemo Žoržo posle krivine, odemo u after party. Međutim, samo 6, dođe više Raja i onda se preselimo u onaj Hangouts, Google Hangouts, gde može 10, no, kao, tamo je bolje, međutim, dođe nas više nego 10, prošli put neko je izvisio, jedno, dvoje su izvisili, jadni nisu mogli da uđu, a nas 10 smo ostali, ne znam, bar ono sad, dva posle, nije niko odlazio. Tako da, ovaj, naš, uzeo sam sad, probao sam ovaj što je Bob predložio davno, ovaj, jitsu. On može do 200 ljudi i može ono da se digne ruka za pričanje i sve to, i može on i na YouTube, nego je obilnije program, pa ne mogu s njim da šerujem, ali za after party možda ćemo to,
nego neki dan smo probali pa jedan od nas nije mogao preko telefona. Tako da još je onako škakljivo, ali eto, radimo na tome, radimo, no. Dobro. Evo, ja pričam sa Žoržom, ljudi, izvinite. Naravno, pričam i svima ostalima. Ajde, ajde onda, ajde, ako pričamo pre prelistavanja, ja sam vama prošlog tjedna, prošle subote, ispričao moje nove, počeo sam da pravim listu, nisam još završio, eno mi ga gore na tabeli piše, moram da završim dokument promjena u svetu, kako promijeniti svet. Imam predloge što sam vam pročitao prošli put, ali nisam još sročio dokument. I ovo, ja sam spomenuo pod broj 2 ujediniti ceo svet u ekonomiji, prehrani, kreiranju energije, u nauci, medicini i bezbednosti. Međutim, negde sam izostavio obrazovanje. Da, vidiš, ja sam mislio da sam tu na broj 2 uvrstio i obrazovanje. Međutim, skroz sam ga izostavio, zato vam kažem, nije dokument gotov. A i neki dan baš gledam film, mislim da se zove Miss Virginia, gospođica Virginia, koja je bila... imala sina, nije imala para, htjela je da spasi sina, da ga pošalje u bolju školu, pa ga poslala u bolju školu, nije mogla da je plaća, izbacili su ga jer nije imala da plati. I onda je krenula da se svađa sa političarima, da menja režim, no, u pravcu obrazovanja, no, na području obrazovanja. I... meni ovo odavno ono vrzma se po glavi, ali sad sam ga baš konkretno onako sročio. Mi ljudi imamo imamo javne škole i imamo privatne škole. Naši državnici, znači naši predstavnici koji se brinu o nama, koji bi trebalo da se brinu o nama ljudima, njihova deca uglavnom idu u privatne škole. Bar ja ovo što sam upoznao ovde na američkom kontinentu, deca svih državnih radnika idu u privatne škole. Jer su državni radnici i obezbede sebi dobre plate i ta deca idu neki zbog prestiža, neki zbog bezbednosti, ne smiju da idu u javnu školu, ne smije da se izlaže opasnosti ili šta znam. Međutim, pa kakva je, u kakvom interesu je onda tim političarima da poprave obrazovni sistem kad njihova deca nisu deo istoga? I sad, ovo pričam jer recimo u Kaliforniji se ovih dana desilo da je iznesen novi zakon, da li je već usvojen ili ne, USC, Univerzitet Južne Kalifornije, jedan od najskupljih i najuvaženijih univerziteta u svetu, odlučili su da deca iz familija koje imaju primanja ispod 80.000 dolara godišnje, imaju pravo da idu na taj univerzitet za džabe. Besplatno. Naravno, ako prođu prijemne ispite. Ja nešto razmišljam, čekajte, bunite se protiv komunizma i socijalizma, a ovo je sad mnogo gore od toga. Jer vi znate, ja uvek promovišem, dajte da svi imamo jednake šanse, ne moramo imati jednaka prava, jednake šanse, ne moramo imati jednake, jedan da sedi i ne radi ništa, a drugi da radi, da se zalaže i sad da podjednako imaju plate i život. Naravno, ima neki sistem vrednovanja, ali gde sam sad bio? Aj pomozi mi, Moke, molim te. Izgubio sam se za obrazovanje. Deci, znači, deca nisu kriva ni za šta. Deca se rode, ni za šta ta deca nisu kriva. Znači, mi želimo da deci damo jednake šanse. USC ne daje jednake šanse. Sad odjednom naopako. Deca iz siromašnih porodica mogu da idu besplatno na univerzitet, a deca roditelja bogatih moraju da plati 75.000 dolara godišnje. Nisam zaboravio prelistavanje, nego kao još sa Žoržom, ali ovo pa se raspričao. Nego, ovo mi je interesantno, znaš, sad odjednom ponižavamo decu bogatih ljudi. Čekajte, nisu svi bogati, ne mora da znači ako je neko bogat da je ukrao pare. Ja znam lično porodice, znam ljude koji su iz sa sela, radili, rintali, štedili i
uštedili neke pare, kupili neke nekretnine, ovo, ono, i danas imaju. I sad njihovo dete mora da plati 75.000 dolara godišnje, a dete nekoga ko nije hteo ništa da radi, prekrstio noge, seo i gledao televiziju sa kauča, njegovo dete ide za džabe u školu. To nije fair. Zato ja pričam da moramo da se dogovorimo, te nepravilnosti nemaju nikakvog smisla. Treba da se dogovaramo, treba da se dogovorimo. I eto ti, da krenemo od političara. Državni radnici, treba im zabraniti da im deca idu u privatne škole. Jer ako oni odvoje svoju decu u privatne škole, nemaju više potrebe da se bave javnim školama. Eto ja, opet ono za čovečanstvo, tako usputno. Jesi još tu? A, on pričaju o telefonima. Da, dobro, ništa. Imate nešto da kažete po ovom pitanju? Ne, ja od uvijek rekao da treba promijeniti školski sistem i na tomu i neki od nas rade. Recimo, ekipa... Dobro, ti njega baš ne voliš, ali evo, Nathan Oakley, oni baš su išli tim problemom i žele to da promijene, tako da da radimo na tome, na svjetskom nivou. Ja imam i video koji lijepo prikazuje da i naši učitelji nisu izobraženi da bi znali kako da treba da uči. Da. I to se poslije prenosi, sve se prenosi. Jedno na vrh drugog i jest. Živimo gdje živimo. Tako jest, da tu se slažem potpuno, treba promijeniti sistem. I ona mi je baš divan predlog, onak da državni radnici treba da su u publici. Djeca njihova u javnu školu sa svima. Ne samo to. Ja sam u fazu, to je broj jedan. Znači prvo državnih radnika u javne škole, ali ja sam, čak da idemo dalje, zabrana privatizovanja obrazovanja. Ali, pazi, da bi izbjegli diktaturu, znači zabrana privatnog obrazovanja, znači obrazovanje mora da bude narodno, recimo državno, no, državno. Ali državna država, to smo mi, narod. Ne može, sad, s druge strane, pa čekaj, to je sad onda terorisanje, tiranija. Ja moram po tvome, znači onaj ministar za obrazovanje, kako kaže, ja moram tako, ne može privatno. Ne. Isto tako, ja glasam da je obrazovanje opcionalno, jer nama roditelji su mega super odgovorni za decu do 18. godine, ali zato može bilo kakva fufa da dođe tu na vrata i da ti otme dete, da kaže ja smatram da dete ne živi u dobroj okolini i otme ti dete i odnese. Čekaj, jesi mi rekao da ja odlučujem za to dete do 18. godine, aj čao, onda pusti mene da radim. Jako kompleksno, ali znači mislim da treba da obrazovanje bude opcionalno, eventualno to možda recimo da decu testiramo, da moraju deca da imaju nekako osnovno obrazovanje, to je recimo čitanje i pisanje i osnovna računica neka matematička, no? A ovo ostalo je opcionalno. Da li će neko dete naučiti koji je glavni grad Australije ili Madagaskara, izvinite, ali ja mislim da to nije bitno. Ako neko ne želi, ja znam ljude na selu kojima nikad to ne bi trebalo. Da znaju koji je glavni grad Madagaskara, kamoli kakva je agrikultura u Madagaskaru, da li uopšte ima i stočarstvo. No? Tako da mislim da, znači opet ono, nema privatnog obrazovanja, zabranjeno je bar ovo osnovna škola i srednja škola. Sve mora da bude državno, ali ne moraš da ideš u školu ako roditelji tako odluče.
Dobro, ovo je samo od mene, ono, nemojte druge da uvlačite, ovo, to je moje razmišljanje nekako. Razmišljam o deci, ono, kako bi popravili decu. I htio da pozdravim Tomo Renjo, Che Guevara, Ivica je tu, da vidim ko nam je još došao u međuvremenu. Vesko je tu, da, prikazao sam njegov komentar, da mi neko ne preskoči sad. Miroslav Kordić, pozdrav. Josipa sam pozdravio, dobro, eto, to je to. Da, da, jeste, Žoržo, da, problem je, dobro, znaš šta, Žoržo piše, problem je što ne znaju oni ni koji je glavni grad njihove države, da. Znaš šta, znate šta, pa ja mislim da nije ovaj... nije bitno ni da znaju ni glavni grad svoje države. Mislim, ono, generalno govoreći, ono, ratari, recimo, moja ono familija pre na selu, njima je bitno da ustanu ujutro, da nahrane stoku, da kopaju baštu. Ili, zavisi kako, u koje doba godine da idu da počupaju plodove ili, znaš, da požanju. Nikad im nije trebalo koji je glavni grad Bosne ili koji je glavni grad Hrvatske. Tako im je bilo sve jedno, no, samo da rodi i da ima šta da se popije, da se pojede. Ovaj, e sad, možda čak ni čitanje ni pisanje, ali eto, to je ono kao nije mnogo zatražiti. Ovaj, evo imam privatni, mislio sam da mi pišu u privatnoj poruci, aj malo Meksi, idemo dalje. Ali ovaj, dobro, osetio sam se ja, ajde idemo na prelistavanje. Dobro, ovo sam samo eto malo da tu razmenim sa Žoržom par reči. Šta kaže Žoržo, ne slažem se, to je stvar opšte kulture, a znanje je samo po sebi nagrada, ne mora od znanja imati neke koristi. Da, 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 da. Ovaj, ništa, ajmo od prelistavanja, dosta sam se ja raspričao. Evo ka, ide. Zdravo, veliki pozdrav. Ovo nedeljni pregled štampe započinje sa ovom vešću. NASA je raspisala konkurs za nove astronaute koji bi trebali da idu na mesec. A evo kako ja čitam ovu vest. NASA traži nove glumce, casting će se održati u prostorijama JPL-a u Pasadena. NASA je obnovila navodno neke stare slike koje je navodno sliko Voyager 1 i sada ću vam pokazati tu sliku. I ovo je navodno planeta Zemlja snimana iz velike, velike udaljenosti. Strane Voyagera. Pošto ove slike sa Voyagera očigledno da su lažne, NASA se potrudila da uradi novu sliku planete Zemlje. I kao što možemo vidjeti, ovde planeta je sasvim drugačije boje nego na ovoj fotografiji. I polako će ovi crteži otići u zaborav, a umjesto njih doći će ovaj crtež. I ja mislim da je ovo čist original falsifikat. Čini mi se da je Virgin Galactic spreman za turiste koji će voditi u svemir. Navodno su oni stigli do 80 km iznad nivoa mora, što nije svemir. A isto to najavljuje uskoro i SpaceX, koji čak najavljuje da će voditi turiste dublje u svemir nego ikad pre. Ako kojim slučajem neko zna da je SpaceX ikada poslao ljude u svemir, neka mi javi, a ja ću ga častiti sa pijem. Čini mi se da će naučnici uskoro da objave da su izmislili veštačku gravitaciju. A zašto to sad govorim? Pa već vidimo u ovom avionu kako bi trebala letelica da izgleda bez prozora, sa prijatnom unutrašnjošću, idealno za let u svemir. A pogledajte ove virtualne prozore. Pa tu može da se prikaže i da su na Marsu. A kada smo već kod Marsa, evo, astronomi traže Marsovce, imaju samo jedan problem da ih nađu, a to je nedostatak para. Pa zar nije američka vojska prošle godine priznala da vanzemaljci postoje? Čak su nam je pokazali i video snimke. Zašto je vremenska prognoza često pogrešna? Kraj toliko satelita, meteoroloških balona, oni greš. To je pitanje koje ja sebi već 10 godina unazad postavljam i ono što mene u zadnje vreme jako iritira jeste satelitski prikaz Zemlje i svemira. U medijima je konstantna pojava da obične crteže prikazuju kao satelitske snimke. I ovaj novi satelitski snimak uopšte se nije svideo građanima Velsa, pitam se zbog čega.
Možda se nekom ovo i čini kao dobra šala, ali meni prikaz našeg univerzuma uopšte ne izgleda kao dobra šala. Pa pogledajte ovaj spremnik gdje se navodno nalazi lokacija Big Bang. Autori ovog crteža se stvarno sprdaju sa nama. Da li će rover Obmana pronaći život na Marsu? O ovoj temi sam već pravio video klip, gdje su naslovci otišli u Australiju, uzeli razno kamenje koje je po boji slično Marsovom i za koju godinu eto nama dokaza da ima života na Marsu. Sateliti pod nazivom Suncobran su poslali navodno neke nalaze sa Sunca i ja garantujem da tamo piše da je Sunce jako, jako vrelo. Ove nedelje se obeležava 7 godina od pada meteora koji se desio negde u Sibiru. I evo NASA nam je pokazala snimak udara tog meteora u Zemlju. I ovo je navodno satelitski snimak. A gde je ono plava planeta, evo ko na ovoj fotografiji, nego ovaki neki crno-bijeli sprekidani snimci. A u Australiji čestitam ulazak u klub velikih lažova i pazite, molim vas, čuvajte se hakera, da vam kojim slučajem ne obore neki satelit i ne sruče vam ga na glavu. Možda su Rusi tek sad objavili ovu činjenicu, ali ja za ovo znam sigurno više od 30 godina. I mislim da je ovo jako tužna vest za našu malu Gretu. A možda je ovo tužna vest za ceo svet, jer kao što vidimo, nikad toplije februar i kazabeno na Antarktiku plus 20 stepeni. Ali, zašto uvek ali? Zašto uvek moraju da se rađaju teorije zavere? I zašto bi nešto ako izmereno moralo da se čeka za konačni rezultat 3-4 meseca? Šta pakujete? NASA je objavila da su vazdušne bombe krive za brojne nesreće u blizini Floride. Čak su objavili i satelitske, navodno satelitske snimke, gde potvrđuju svoje tvrdnje. I ja tek sad verujem da sve rakete koje polete sa Floride padaju baš u Bermudski trougao. Najbolji način da sačuvamo našu dragu planetu jeste da naš rod izumre. Da ovaki ljudi postoje, znamo još odavno, pogotovo posle filma 12 majmuna. Znamo da postoje ljudi koji propagiraju zlatu milijardu, čak i zlatnih 500 miliona ljudi. Znamo da neki od njih imaju posla sa vakcinama koje plasiraju u siromašnoj Africi, a ja se ovo puta pitam da ovo nije jedan od načina kako bi ostvarili oni svoje ideje. Razmislite dobro pre nego što zavrnite rukave. Sport. Fudbalski klub Rana Zemlja pobedila je 2-0 i sada se nalazimo na solidnom trećem mestu. Svaka čast, momci. I dogledate najavu za sledeće kolo. Ja želim vas pozdravim. Želim vam sve najbolje. Prijatno. Znaš šta mi je, Meks? Meksi, znaš šta mi je falilo na kraju, to sam stavio komentar. Kad ono prelistavaš neke novine, tako da je vesti, jel? Na kraju vreme, brate. Da, da. Pa ko fudbal, viš sport na kraju, još samo vreme fali, da. Aha, učinilo mi se da si se prekinuo. Odlično, odlično, Zvezda, kao uvijek. Da, ja imam tri točke, da će zameniti okna u avionima, to već dugo planiraju, da bi ljudi ne opazili da nema krivine i da ne bi se pitali zašto nema i tako dalje. Dobro, ima oni trikove i okrugle, malo zakrugle, te okna su sva okrugla i tako dalje. Ali ipak krivine se ne vidi, pa mislim da je to bio glavni uzrok i da to žele, mada će reći da to zbog aerodinamike i bilo čega, ali sigurno nije to. Drugo, nafta, da, nafta bi trebala da bude od svih besplatno, jer niko nije ništa uložio za to da ju je napravio i tako da ne bi smjela da se prodaje uopšte. I da, znamo da nas ubijaju svakog dana sa svih strana, tako da treba da se boriš za svoj život, ali da, stvarno nije. Ponekad je najbolje upustvo na onoj bočici od lijekova držati dobro zatvoreno i u tamnom mjestu.
nemojte to nikad zaboraviti. Evo, to bi bilo od mene. Dobro, ja samo da se nadovežem, za nafta treba da bude zabadava, pošto nje ima svima. Što kažu Ameri, at cost, po ceni troška, pošto treba da se treba da se refinira, no, da se napravi gorivo od same nafte, tako da, ok, košta, ali može da košta mnogo manje nego što košta inače, da. Pa to je, kad bi se mi organizovalo, sve bi koštalo mnogo manje, jer mi imamo, evo vam ovde u Americi, pa sad ima i tamo, uđeš u supermarket, a ono, police pune mesa, pune hleba, kruha, pune sireva, šta god hoćeš. Ne može to, sutradan to više nije dobro. Ne znam u kakvom da je frižideru. Možda kod mene može da stoji nedelju dana, ali u prodavnici ne sme. Sutra sve u smeće. Znači mi imamo na policama, a prodavnica na svakom ćošku. Ogromne prodavnice ovde tek u Americi. Imamo stotine puta, ako ne hiljade puta, na policama više nego što ljudima treba. To je sve onda đubre. To je zagađivanje. No? A kad bi se organizovali, kad bi znali šta nam treba, koliko nam treba, pa da se raširimo toliko, no? Bilo bi mnogo lakše. Da, ne sve samo za biznis i samo za profit. Pa samo da napomenem, ako ljudi nisu znali, kada je počela zalivska vojna, znači vojna u Iraku, kako se bačva, da bačva nafte poskočila je iz 13 na 40, znači više od 3 puta dolara, i to još uvijek plaćamo mi. Oni su u stvari bili veseli kad se im rasuli ono više nego što je tih naftnih polja gorelo, više je bila cena, tako da oni su molili baš da sruše što više tamo, da bi porasla cena nafti. I tako da vidimo da možemo je dobiti jeftino, stvarno jeftino. A nemojte zaboraviti pri tom da i država financira se puno iz toga, svaka država. Mi imamo tako u Sloveniji ovde da i općine i krajevi, zavisi, ako ti želiš da pomogneš nekom kraju, ti točiš gorivo, tankaš naftu, benzin, šta god, na onoj stanici u tom mjestu gdje je ta črpalka. Tamo treba da ideš i tako pomožeš tom kraju, toj općini i tako dalje, krajevnoj skupnosti i tako dalje. Recite mi, kako cene goriva tamo u Evropi, pošto ovde u Americi svaki dan druga cena, i to na različitim pumpama, na jednoj pumpi ovako, na drugoj onako, ok, privatizacija, pa sve privatno, pa onda ovaj kaže kod mene košta ovoliko, onaj tamo, ali na svim pumpama svaki dan se menja cena. Kako kod vas? Kod nas su cene, Max, gore. Ali da li stoje ili se menjaju? Cene goriva gore. A menjaju se stalno, malo variraju, malo zamažu oči preko nekog regresiranog goriva, pa onda naprave zbrku, pa kad prođeš kroz celu Srbiju i zapišeš od početka do kraja, vidiš da to namontira kako hoće cenu, razumeš? Reci mi, jel se menjaju cene na dnevnoj bazi ili na nekoj nedeljnoj, mesečnoj? E pa pazi, bila je ideja da se uradi aplikacija koja će da poveže ljude koji prate cene nafte i naftinih derivata, generalno, između ostalog i gasa, i nisu uspeli da plasiraju tu aplikaciju na internet. Imali su žestokih problema, žestokih pritisaka sa strane da ta aplikacija zaživi. Da bi se moglo imati baza podataka u realnom vremenu cena, da možeš da iskalkulišeš koliko ti potrebno novca od destinacije A do destinacije B, samo za gorivo. I to samo za našu zemlju.
tako da ovaj, vjerovatno bi to preraslo kasnije na, na veći nivo. Tako da jako je teško odlučiti, proceniti da li varira na dnevnom nivou, da li na mjesečnom, da li na više mjesečnom ili godišnjem. Da, evo i Mujo piše, u Danskoj se nekad mijenjaju nekoliko puta dnevno. Da, ja ono da ne bi pretero, ali da, nekoliko puta dnevno čak se promene. Da. Ok, znači slična situacija. Ovdje sigurno na tjedan, sigurno. Ne pratim, ali sigurno na tjedan. Najmanje, evo. Ok. Da. Hteo sam da dodam za prelistavanje, vezano za naftu. Rusi, znači, potvrđuju da nafte ima, nafta se regeneriše, neće nikada nestati. Eto. Možda su Rusi u pravu, ipak. Ja mislim da to nije ovaj u pitanju regeneracija nafte ili ta priča, nego je u pitanju što sad Južna Koreja ima mogućnost plasiranja, doćemo do te teme, pripremio sam video, plasiranja ovaj, generatora koji proizvode električnu energiju, a sve više se kreće sa proizvodnjom automobila na električni pogon. Tako da će se manje trošiti nafta. Da, da. Ok, evo idem Goći da pošaljem link. Moke, predlažem onda Moke da ti recimo počneš jednu temu, možda da otvoriš, dok ja pošaljem link Goći i Jovanu. I ne znam, ako neko hoće još da uđe, molim vas, pišite u četu. Šta kažeš, Moke? Pa ajde ti počni sa temom posle ovog prelistavanja, ovaj, pošto... Ajde. Ne znam, nemoj mene da ja probijam led. Može, može. Evo, evo par ovih interesantnosti. Evo, sad ćemo to. Ajde, ajde, možeš ti to mali. Mi ga nešto šteka. Aha, evo, da vam pustim ovo. Pisao sam komentar, neki dan Karen je podelila ovo, od Joey Rocha. Evo, ne moramo da pustimo video. Znači, Karen od Sun and Moon United Family, SANFU, Sun and Moon Family United, tako ne znam nikada. Tako je, da. Ovaj, Joey Rocha priča o vulkanima. Znate da smo ponekad pominjali vulkane, lavu, jel neki kažu ne postoje vulkani, neki kažu postoje, neki kažu ja vidio, neki kažu nije, CGI, itd. I sad pogledam ja neki dan Joey Rocha, kratak video 9.33. Joey Rocha kaže on živi na Havajima i bavi se vulkanologijom. Da li je nazvao vulkanologija ili vulkanizacija ili tako nešto. Vulkanizacija za gume, ali ne znam kako se on izrazio. U svakom slučaju zna o vulkanima, zna o lavi i on kaže vulkani ne eksplodiraju. Nema vulkana nego lava postoji, lava izlazi, ali ne eksplodiraju vulkani. I ja sam morao, nije mi vrag dao mira, otišao sam odmah, ono, Meksiko, Meksikanac, otišao u kucu Popocatépetl. I ni pet, ni šest, mislim, nagledali smo se, eruptira vulkan, bljuje ono, buf, i vidi se kako pada onaj žar sa strane. Znači, eruptira i poslao sam, komentar je bio moj, evo, baš ću da vidim imali ga ovde. Nema, ali komentar je bio u fazonu, ima svedočanstava, evo izvolite video, zalepio sam im link i vidi se lepo erupcija, nije jedini video, ima videa koliko hoćete i fotografija, ovaj, ali pozdravljam otvoreno istraživanje, kako god, ono, ljudi pričaju o svemu i svačemu, nije ih sramota da neko kaže ja opazi budale, nego čisto eto, pa eto. Možete da pogledate video, znači eto čovjek koji živi na Havajima, sad je skoro bila ona erupcija, reka cela lave odlila se, izlila se u okean, koliko je trajalo, nekoliko mjeseci, a čovjek kaže nema erupcija,
Možda tamo nije eruptiralo, nego polako se izlila lava, ali ima nekih drugih vulkana gde ljudi fakat pružaju te video snimke gde ste vidi erupcija. Kaži. Šta se podrazumeva pod pojmom erupcija? Pa bljuvanje, znači erupcija je nešto ono da eksplodira. Da li možda on iskori upotrebi reč eksplozija? Znaš. Malo mi je to, mireše mi na podmetnuti termin, jer ta erupcija, kad pogledam te nazovi erupcije, to meni mnogo liči na ključanje, razumiš? E sad, pošto je atmosfera, vazduh tu mnogo pazi ovo još, na visini su ti vulkani, ali tako, gore je mnogo hladnije, a istopljena ta lava jeli, u tečnom stanju je više temperature. I šta se dešava kad se sudari to dvoje, razumeš? Mora imati reakciju definitivno, međutim, ta eksplozija sigurno ne dođe sama, dođe sa gasovima, nešto ga mora isterati napolje. E sad, ako su ti gasovi zapaljivi, pa oni kao vodonik eksplodiraju, to onda se može nazvati da je eksplozija, ali ja vidim samo tu ključanje, jedno visoko temperaturno. I i ako pogledate snimke iz topionica čelika, vidjet ćete vrlo slično ponašanje kao i sa lavom. Da, dobro, tu imaš i one parne eksplozije gdje voda koja je ispod zemlje negdje zatvorena, pa kad se diže lava takozvana gore, onda zagrija tu vodu i ta para baš eksplodira. Da, i bilo je snimaka na YouTube-u gdje su momci došli na samu ivicu jednog. Aktivan je vulkan, ali je u tom stand-by modu, kao miran je, znaš. I onda su uzeli balon od plastični od 5 litara vode i bacili su. I onda je došlo do tog ključanja i tog bljuzganja jeli, od te lave i tako dalje. Tako da potražite malo. Pogledajte, posmatrajte, najviše posmatrajte, pa onda tek zaključite. Evo, ja sam ni 5 ni 6 našao, pre nego što pozdravim novopridošlog drugara. Erupcija je izraz koji se najčešće koristi za provalu užarene lave i drugog piroklastičnog materijala iz vulkana, to jest vulkanska erupcija, ili provalu vodene pare iz gejzira, ili u prenesenom značenju porast bijesa i sličnih snažnih emocija kod pojedinaca i društvenih grupa. Tako da, vidiš, mi automatski tumačimo to kao, ili bar ja, kao eksplozija, nigde ne kaže eksplozija, otišao sam da pogledam i na engleskom, isto nema nigde eksplozija, nego to ta provala, što ti kažeš, nailazi. A da pozdravimo, Goća Bingo nam je tu. Ćao, Goća. Pozdrav svima za ekipu, jesu se čujemo. Da. Čujemo, pozdrav. Evo, čisto malo da prokomentarišemo, nemam nikakve posebne teme, ali eto, usput ću se javiti kad nađem za shodno. A što se tiče vulkana, sad mene treba neko da ubedi da ta lava putuje no 5000 km tamo negde iz centra jezgra, odakle već, i da izlazi u takvom stanju gore. Ne, ti još razmišljaš o globusu, ali ja mislim da nije tako debela zemlja, nego... Ne, razmišljam o zvanično kako je predstavljeno. Znači, to nema nikakve veze. Ti treba da misliš da znaš, u stvari, da smo samo 12 km uspjeli da provjerimo šta ima. Znači da još, recimo, 50 km je Ne, slažem se, ali po zvaničnoj nauci tamo neko jezgro uzareno je u centru, je li tako? Da. Po zvaničnoj nauci, da. Da prođe ta lava u takvom obliku da bi izašla gore tamo na neki vulkan. Da. Malo to mi ne pije vodu. Ali se slažem da ima
nekih eksplozija, pojava različitih? Nemam problem sa vulkanom. To postoji, to eruptira, to bljuje lavu, to na razne načine. Nemam problema, ali šta je dole i koliko je to duboko. I isto kao i malo pre smo pričali o nafti. Imam jednog drugara tu sa posla koji ima stav da ta nafta uopšte nije dobro izvlačiti i koristiti. Ne iz razloga eksploatacije i zagađenja, nego ta nafta kao takva je možda potrebna našoj planeti, pod navodnicima planeti, našem ovom delu sveta na kome živimo, da je tu sa razlogom i da ona za nešto služi, a ne za pokretanje motora automobila. On sad povezuje to sa slanom vodom, sa morima, sa elektromagnetizmom, sa baterijom. Da. Pozdrav Jovane. Ćao Jovane, dobrodošao. E, dobro veče, pozdrav svima, pozdrav za Jocija, pozdrav za Mokea, pozdrav za Bingo Goću, pozdrav za Meksa, pozdrav za Jovana i posebno pozdravljam sve u čatu. Evo da vam se malo pridružim, da nas ima u panelu malo više, za večeras nisam ništa posebno pripremio. Mislim da Moke ima nešto zanimljivo, pa eto da čujemo o čemu se radi. Mex, preuzmi kormilo, ja ću da se mutiram. Piše Jovan ranije, izvinjava se, nisam ništa spremio za večeras, rekao opušteno Jovane, eto koliko je on predan čovjek, osjeća se bez veze kad ne napravi nešto, nekad napravi, spremi nam po tri videa za jednu krivinu. Svaka čast Jovane, odlično. Ja sam probao kući efekat onaj što je Jovan pravio sa senkom. Uzeo sam fudbalsku loptu i uzeo sam tenisku lopticu. I odmaknuo sam 30 rastojanja fudbalske lopte. Računam da je fudbalska lopta i teniska lopta otprilike u razmeri mesec zemlja. I odmako sam 30 rastojanja fudbalske lopte i uperio sam lampu od pozadi meseca i senka je bila mnogo veća nego fudbalska lopta. Ali razlikuje se senka u zavisnosti od daljine izvora svetlosti. Zato je to najbolje raditi sa pravim suncem u kombinaciji i onda može da imamo pravu varijantu eksperimenta. Tako je. Ok. Dobro. Ništa, Moke, ajde onda još, imam jedan kratak. Što se tiče koronavirusa, ja nisam mnogo informisan, ali eto kratak video za čas da pogledamo. Znači, ova jedna žena, mislim da su u pitanju bračni par, muž i žena su bili na onom, na krstarici nekoj na brodu, i ona je izmislila priču da je valjda, da su obolili od koronavirusa ili tako nešto, da bi pobegli sa broda. Evo, samo da vam pustim svedočanstvo, verovatno neki od vas znaju više o tome. Pa evo da pogledamo, 30 sekundi traje. Samo na brzaka. Ali je to na engleskom, jel da? Onda stavimo prevod na neki od naših jezika. Prvi koji nađe. Evo. Ide. Jerry Serrani Goldman is with me now from Omaha, Nebraska, by way of Skype. And Jerry, good afternoon to you. One of those stranded in Japan. Thank you for being here. How's your husband? I understand he is not well. Does he have this virus, Jerry? We're hoping to hear in the next hour, as for myself, too. So we do not know yet. We were tested in Japan and never got the results back. And we made up the story that we were clear. And then on the flight. Znači, oni su bili su testirani u Japanu. I onda su valjda produžili na krstaricu i onda su slagali da im nije ništa. To ona kaže. Pa da bi ih pustili sa broda, no? Sa krstarice. Flight overnight, we came down with a fever. Mislim, šta hoće da kaže? Ako su slagali, onda su ih pustili ovi s broda i onda su oni dalje proširili virus. Elem. Eto, ništa na brzaka. Moke, ti mi reći kad si ti spreman sa svojim temama. Znači, ti sa broda što su pustili, oni su nose odgovornosti. Da, to su množični morilci. Da. Evo, sad Jovan stigao, pa pozdrav Goća.
nisam ni Jovana pozdravio. Pa ajde da, ako si završio tu temu, ajde da pređemo na ono moju. Ja mislim da u Americi umre 1400 ljudi od običnog gripa svake godine, ne znam, nija možda čak i više. Ja mislim da je ovo sve preterana neka pompa, da je to sasvim neka normalna zaraza koja mora da bude koliko toliko u kontroli da se ne bi otrgla i to je to, klasika. Ko će ga znati? Ja samo da napomenem, dragi gledaoci i slušaoci, s obzirom da je teško da pišemo ove opise, ja sam odlučio danas da ću se truditi da stavljam opise u chat. Evo, ako vidite vulkan, i to ću, neću opise da stavljam kompletne, evo, stavio sam vulkani kao podsjetnik, korona i link. No, eto da znate, link, za ove koji gledaju posle, linkovi su u chatu ako hoćete da pogledate ceo video. Meks, može pitanje jedno za tebe. Si? Šta se dešava sa live komentarima prilikom kačenja videa na YouTube po završetku krivine? 80% komentara nema. Dešava se sledeće. Ja markiram tamo da se svi komentari zadržavaju za odobrenje. Znači, ja moram da odobrim svaki komentar, klik, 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 inače se ne pojavljuju. Osim ovih koji su administratori, znači Vesko, Žorž, Sandro, Gile, Joci, Bob, Moke i ja. Mislim da je to to. Niko više nema administratorski ključić. Jovan. Ti izađu. Ovi ostali svi su zadržani dok ja ne odobrim. Jer ima nekih baš ružnih, onda ja to izbrišem. Znači ti možeš da radiš, što se kaže, after party recenziju komentara na kraju. Pa ne može ni da izađe komentar dok ga ja ne odobrim. I to ja i radim. A ove iz četa nisam siguran da li mogu posteriorno da izbrišem. Mogu u toku emisije mogu da brišem, da blokiram, ali posteriorno nisam siguran da li mogu da izbrišem iz četa. To treba proveriti. Ok. Eto. Max. Pa je Aleksandar. E se sjećaš, Max, kad sam ja prvi puta bio u emisiji u čatu, sutradan su svi moji komentari nestali, ali samo moji. E se sjećaš toga? Da, i prvo smo se pitali, pa čekaj da te nije neko slučajno blokirao, jer ako te blokira na kanalu, onda se više ništa tvoje ne pojavljuje na kanalu, međutim nisi bio blokiran, da. Da, možda YouTube nešto. Ima glitch. Da, mutio. Uvijek neko mutio i njuškaju i istražuju, uvijek nešto. Ok, ajde Moke, puštaj. Molim Goća? Sandro, će li se pojavljivati? Zauzet je Sandro, javio se, bio je u četu, rekao je ako bude mogao, spratit će naravno. Mogli smo malo prokomentarisati posle i doktora. Hteo sam, imam to u tefteru. Čini mi se da smo prošle subote već prokomentarisali doktora fizike i razgovor, ali sad je izašao naravno nova verzija tog razgovora. Vivid 888 je izdao kompletnu verziju sa propratnim videomaterijalom. Moke je popravio zvuk i čini mi se da je malo isekao nebitne delove, tako da malo je to skratio i interesantno je, tako da možemo da spomenemo i to. Imamo i novu verziju od 18 minuta, razgovor telefonski sa drugim profesorom. Tako je, aha, imam i to spremno, da, možemo i to. Hteo sam, ajde, nabrzaka ovako, ono, dokazi isto, ja sam vam pričao, ono, imamo dokaze, to vidimo daleko, žiroskop miruje, pritisak, ne može da se zadrži, mnogo je velika vasiona da se zadrži na tako maloj kuglici taj pritisak i atmosfera, rotacija ne može da se sleće na pokretnu površinu i još jedan sam dokaz dodao u to, slike zemlje iz svemira. Sve podsjetimo se ljudi, sve i jedna fotografija planete zemlje slikano iz svemira što nam serviraju, znači od strane NASA, na sve jednoj fotografiji
ta planeta Zemlja je savršeni krug. Nije ovoid, nije spljoštena, nego je savršeni krug. Uzmite šestar, uzmite šablon, kakav god hoćete, sve jedna fotografija je savršeni krug. Nek se dogovore je li ovoid ili je krug. Znači, ovamo nam kažu da je spljoštena, zato je drugačija i gravitacija, gore i na stranama, a ovamo nam daju ne znam koliko stotina ili hiljada fotografija iz svemira, sa satelita, ovo ono, i uvek planeta Zemlja savršeni krug. Lažu. Eto, toliko od mene. Moke, hoćemo da pređemo na tebe? Ili ajde, ćemo... taman, ajde, ajde. Taman sat vremena, da ti je lakše. Super. Ovaj, ajde, šeruj fotografiju. Pa da krenem sa govorom. Moke je nestrpljiv. E, izvežbao sam se danas. E, super. Dakle, da ponovim. Sun Tracking je radio pre par godina Antonio sa ostalom ekipom ravnozemljaša. Ravnozemljaša, pardon. Onda je dobio te rezultate i pomoću rezultata koje je dobio modelirao mapu ravne zemlje. Bilo je dosta neslaganja, bilo je dosta nekih, kako kažem, poteškoća, posebno sa Južnom Amerikom, ali je na kraju istirao to, jeli, i dobio je tu mapu koju i dan danas ima, nacrtano naravno. Druga varijanta, druga stvar, što je sat vremena pre i sat vremena posle radio to beleženje, zbog određenih razloga, što je takođe, za to vreme kad je on radio tu observaciju, ja nisam apsolutno bio upućen šta on radi. Šta se uopšte, o čemu se uopšte radi, ova ideja mi je došla sama, tako da ako imaju sličnosti, to mi je drago. Da, hvala. Kako se zove, taj sunčani sat, kako sam ga ja nazvao, ili ti solarni sat, krug od 360 stepeni podeljen na delove od 15 stepeni, što odgovara jednom satu, se pozicionira horizontalno, vodoravno, i istok, zapad, sever, jug. Okay. U sredini je jedan štapić koji treba da baci senku po 90 stepeni. Na tom crtežu je, označeno na gradu velikim slovima istok, jug i zapad. Znači, iza nas, mi smo posmatrač, iza nas je sever. Zato što nam je bitan sad jug, jer putanja sunca prelazi lučno preko juga. Okay. A taj solarni časovnik, on se pozicionira prema svim stranama sveta. Okay. Ono što je bitno u tome jeste dobro ga pozicionirati i zabeležiti na časovniku, pošto imamo vremenske zone i tako dalje, svaka država, svaka zemlja ima svoju vremensku zonu, zabeležiti u tom trenutku kad je solarno podne, odnosno sunčano podne, to jeste kad je sunce na sredini svoje putanje od istoka ka zapadu, da baca senku preko štapića dole, da štapić baca senku na taj solarni sat po 90 stepeni, kako je na slici, na tom crtežu, pardon. I znači to zabeležiti i zabeležiti koordinate, GPS koordinate, gde je to urađeno, beleženje, i po mogućnosti datum.
tako da ćemo da imamo od ekvatora ka severu mnogo podataka i da se može pozicionirati svaka tačka kom stepenu u krugu od 360 stepeni kom stepenu pripada. Samim tim ćemo pozicionirati kontinente na severnom delu, znači od ekvatora ka severu. Poredati kontinente, pozicionirati ih u krug, jeli, i onda imati tačke gde se to merenje vršilo, uklopiti to sve, ako je potrebno toliko precizno može, ni to nije problem, znači taj sunčani sat se pravi mnogo većih razmera, ajde da kažem u prečniku, ne poluprečniku, nego u prečniku 5 metara, pa ćemo dobiti u 10 stepeni možemo podeliti na 60 delova da dobijemo minute. Tako da dobit ćemo još preciznije podatke. To bi bilo ukratko o toj nekoj zamisli i observaciji, kako već da ga nazovemo, što bi nam dalo konačnu sliku, konačan izgled mape ravne zemlje. Ako se posmatra, jeli zamišljeno posmatra iz svemira, a sa centra severa. Evo ja sam zalepio onu playlistu od pređašnjih sun trackinga, praćenja sunca. Mislim da je bilo 3 komada, ne znam šta sve ima u playlisti, ali evo zalepio sam vam u chat playlistu. Pa ko voli možete pogleda. Ima li pitanja, pa da postavim ja pitanje vezano za to. Pa ja sam u redu. Cepaj, ajde da čujemo. Ok. Jovan čuti. Kaži. Pre nego što odeš dalje, hteo sam samo da odem, da stavim mape Antonijeve, kad si je već spomenuo, no? Dađem samo na brzaka da vam prikažem to. Evo ova crnka, bolje se vidi, samo na brzaka. Evo otvara. Ajde. Evo ga. Eto. To je Antonijeva mapa. Znači, nakon tog praćenja sunca, to je on dobio u svojim procenama. To je to, no? Da. Sad, moje pitanje za one koji i za ravnozemljaše i za globusare, odnosno za one koji fantastično poznaju model globus. Kada izaberemo iz Australije, ne, ajde da uzmemo severni deo od ekvatora, uzmemo neku tačku A i neku tačku B, znači sa kontinenta na kontinent ili sa jedne tačke na drugu tačku, želimo da stignemo avionom. Okay. Odredimo pravac kretanja, ili smer kretanja, pravac, orijentišemo se i pozicioniramo se od severa, zauzmemo ugao ka toj destinaciji, koliki je, preko kompasa. Okay. Izabrali smo pravac, zaključali volan, jeli? I dižemo se, pičimo pravo. Nebitno vetrovi, bočni, ovo i oni, propadanja, to je sporedna stvar. To možemo kasnije da razmatramo. Po globusu, modelu globusa i mapi globusa, da li ćemo doći do destinacije? Kad se dignemo, znači sa zemlje, avionu smo, isključujemo GPS, isključujemo radare, isključujemo, znači ostavljamo samo one stvari koje su neophodne kao pokazatelji ispravnosti aviona.
nikakve druge parametre za usmjeravanje, za pozicioniranje, za navođenje i tako dalje. Da li ćemo stići do... Na globusu bila bi katastrofa. Ajmo, Goće. Pa mogu ti reći da sam ja sa jednim pilotom pričao u vezi putanja letova aviona, da su oni u 90% slučajeva uopšte ne oslanjaju na GPS i na bilo šta, nego imaju gore avionske rute kao autoputevi, znači koji se, avioni se bukvalno mimoilaze na par kilometara jedan pored drugog, znači svi lete na sličnoj visini po istim putevima, kao brate kad utabaš stazu snegom, tako oni znaju kuda idu. Da, slušali smo GPS, bukvalno mere košli brzinom, pa otprilike, ma da, GPS, jer da ima GPS, onda ih ne bi gubili na flight trackeru. E, pozdrav Vesko, evo ga Vesko. Što ti je dobar taj logotip, avatar. A mutiran. Ti se sviđa. Sviđa mi se, to je novi ovaj, Žorža što je odradio. Da, ja se čujem dobro? Si, da. Da, nema dobro onoga. Se čuješ, pozdrav Vesko. Pozdrav, nema onoga backgrounda. Nema, jedino kao da si daleko od mikrofona, inače je dobro. Dobro, ajde podesit ću, promenio sam kompić, ajde pa da namestim pa se odmutiram. Da, pozdrav Vaga, srećan rođendan. Znači, zaključili smo da nemoguće je po globusu, znači moralo bi da se prati, da se taj let vrši po mapi ravne zemlje. Znači po ravnoj mapi. Ok. Šta bi još mogao da navedem tu, da će ta moja ideja će da krene početkom marta, da bi se svi koji su u mogućnosti, vrlo jeftino da se napravi to, znači ne zahtjeva nikakve milijone, milijarde, da se obaveste i da se ti PDF-i koji sam pripremio, da se pošalju svima. Pored toga će imati i video tutorial koji će biti prvo na srpskom, pa onda imam već pripremljen na engleskom. Meksić će biti toliko velikodušan da prevede i na španski, tako da ćemo moći da ponovo uradimo. To je dovoljno jedan dan da se samo zabeleži kad je Solar Noon, drugi dan da se proveri da li ima kakvih izmena i može da sačeka, da kažem, nekih mjesec dana, pa ponovo. Jeli? Ne mora, ali eto, može i tako. Može i čak da se vrši tokom cijele godine kad imamo sunčano vreme. Eto, pa ćemo da vidimo. Mi smo tri puta, kako ono beše, četvrti, sedmi i dvanesti mjesec, tako nešto. April, juli i decembar, čini mi se da je bilo u pitanju. Ovo praćenje sunca, da. Pozdrav Anđelija, da ne pišem sad. Da. E, vezano za još to 13 minuta već pričam, vezano za to jeste, trebalo bi godina da bude 360, da se drži 360 dana. Ako se sećamo, imali smo jednom prilikom u hangovima ranije priču da postoje određene lokacije širom sveta, tipa Meksiko, Španija, Indija, Afrika, ne znam, razne lokacije gdje se nalaze kamenovi određeni, jeli, neke skulpture, šta već, i određeni datum sunce baca svoju svetlost kroz neki usek ili kako god, sve zavisi od tog modela šta žele da kako su ga napravili, i tačno u određenom danu, određenog datuma, u godini,
to sunce baca baš tako pravilno svoju svjetlost da se dobija to nešto što traje minut možda. Da se dobija i svjetlost i senka i šta već. Jeli? E onda moje pitanje je kako je to moguće ako godina ima 365, odnosno 366 dana, da se poklapa uvek na isti datum, da se to dešava. Kako ćemo u 360 stepeni da uklopimo 365 dana? Kaži. Sad po teoriji, znači koju ja inače ne zastupam, ali po nekoj zvaničnoj teoriji, dan znači obrtanje zemlje oko svoje ose. Jedan ciklus. A godina znači revolucija zemlje u putanji oko sunca. Dobro. To ne može da se povezuje sa 360 stepeni. Znači 360 stepeni je putova, ali jeste, upravo si. Znači na određeni datum svake godine, ok, reset se pravi, jasno. Ako sat vremena odgovara 15 stepeni ili 14,8 ili 14 stepeni, to ćemo morati jednog dana da utvrdimo da li odgovara tačno 15 stepeni. Ako odgovara tačno 15 stepeni, onda nema greške. 360 dana i svaki mjesec po 30 dana. Znam, ali u tom slučaju bi onda bilo pomereno, znači 1. januar bi ti sad možda bilo leto. Kod nas. Si siguran? Pa, znači ako je 360, znači na godinu dana 5 dana, pa sad vidi za 6 mjeseci koliko godina treba da prođe da se pomeri, znaš. Kapiraš što ću ti kažem? Kapiram, ali problematika u merenju vremena koji mi navodno merimo časovnikom. Tu stoji problematika. Zbog te problematike i još drugih stvari koje sam pronašao u nepravilnosti, sam kasnije složio kockice i sve mi se složilo gde je greška i šta je podmetnuto i zašto mi imamo 365, odnosno 366 dana u toku godine. Koji mora da se uklopi sa satu. Odmah pričaj. Odmah pričaj. Čekaj dok ovo završi, ba idemo redom. Dok ovo se završi, imamo rezultate, napravimo mapu, onda ćemo da idemo i na žiroskop, i na flight radar, i na sve ostalo, da bacimo pod noge i da kažemo dosta više laži. Ne možeš me više lagati, znamo šta je istina i čao zdravo. Znači, nije sad da ja nešto izlačim tu da čuvam, kao reći ti sutra ili ne znam, pa onda kao odlažem te varijante. Ne, imam podatke, okay. Mi ali ih nisam spremio za ovaj hang. Jel me čuješ? Jel me čuješ? Izgleda da Moke ne čuje tebe, Goća. Moke, jel čuješ ti? Jel čuješ mene, Moke? Ja čujem. Sačekajte da napišem u privatnom četu. Moke, mi tebe ne čujemo. F5. Joki Gamer 96. Tako je. Čekaj da ti pokažem. Evo, pozdrav. Joki Gamer 96. Dobro da znate, Moke ima kuburi sa ovim internetom, ima, nema. Dobro, sad je mutira, naravno, zato se ne čuje. Tako da samo strpljenja malo, vratit će se on. Malo pre smo mi isto ovako i on ovako smrzne se jedno vreme, onda posle se vrati. A evo vidiš, i ja se prekidam, to sam isto htio da kažem. Najteže ima... Ajde, Vesko, reci. Ne, ja sam ubacujem se ja. Najteže imati pa nemati, nastavim. Da, evo izlaz. Zanima ovo što je Moke rekao. Zanima me njegov stav po pitanju 360-365. Sačekat ćemo mi merenja, nije bitno, ali me zanima šta je hteo da kaže. Da ne ostane sad na pola. Sad će on reset. Jesam ja bolji, Goća, da se ne prekidam više, pošto kaže ne bojša da se prekidam. Ti si ok, skroz. Ok. Evo, čekamo Moketa. Ne javlja se, izgleda da je njemu zakucao internet i sad niti vide ni šta.
Malo pre mu je trebalo Joci, ili tako, jedno minut i po da se vrati, ili tako? Ko zna dokle je stigo s pričom. Da, treba mu malo da se resetuje. A Moka je čekao ovo cijeli dan. Cijeli dan je čekao. A možda pojma nema, možda radi prezentaciju čovjek 10 minuta već priča, ne znam da ga ne čujemo. Ne, pošto se mutirao, vidiš. Da. E, evo ga, sad će. Čekaj, moram prvo da ti izbacim ovaj stari, pošto nas ima previše. Jel sad? E, čujemo te. Jeste. Moj stav je da se može uklopiti i vremenske zima, leto i sve ostalo da se objasni na ravnoj zemlji, i kao što može da se objasni ugao ovih sateluna, jeli, navodno satelita preko kojih dobijamo TV signal, ovaj ugao kako su oni uklopili preko globusa, apsolutno se uklapa i na ravnu površinu, odnosno ravnu zemlju. Samo se moraju neke stvari isključiti koje su date kao istina, a u stvari su laž. Znači, i to opravdano... Ja sam gledao taj film. Igraš istinite laži, je li tako? Ne znam. Najgledan film. Schwarzenegger glumi. Ne znam, nisam gledao film taj. Evo Emil je bio pravo. Trolujem, zezam. Ovaj, tako da... Sviđa mi se Moki, ovo mi je super. Ovo 15 stepeni. Mada oni će da kažu, ako bude manje od 15 stepeni, oni će reći kraći je dan. Kraći je dan. Pa neka objasni kako je kraći. Ako bude tačno 15, kazat će kraći je dan, a ako bude manje od 15, onda će reći dan traje tačno 24 sata. Onda ćemo da pitamo je li konstantan brzina kretanja sunca. To zavisi od prethodnog, znaš. Nemaju ni kud. Ne, zavisi od toga šta se pre toga desilo, onda će taj odgovor da zavisi konstantnosti brzine sunca, znaš. Da. Uvijek ti da odgovor na svoju vodenicu. Moka, da, tu je tata. Znači, sunce mora da ubrza. A oni mere uglomerom brzinu, jel tako? Znači, ja imam uglomer i nosim ga sa sobom i vozim bicikl i ja znam koliko kilometara na čas se vozim, jel? Eja, ili možda zemlja ja ubrzava u zimskom periodu, Moke? Ja bih rekao da mere odokativno. Moke, da slučajno zemlja ne ubrzava u zimskom periodu kad je bliža suncu pa se ispucava ovamo na stranu kad je leto. Morat ćemo da pitamo Einsteina. Da nam odgovori. Ili Cvajštajna. Ja uzem i reći, ne mogu da verujem. Evo tu sad da kažem ili Cvajštajna. Bravo. Da, tako da... Ja sam htio reći, aj stani. Ne mogu da verujem. A jel može translate za mene? Pa ein... 2, 3, 4, 5, jel? Eto, ja se izvinjavam duboko što smo napravili pauzu zbog mog lošeg interneta i malih tehničkih problema, pa je to se odužilo na 20 minuta, ali eto. Ma ajde, Boga. Sljedeća tema. Ajde, sljedeća tema koja ima nešto. Izvolite, pa ću ja da malo red salate, red u kupu sad. Pa evo, ja sam... Kaži. Kad smo gledali onu staru gospođu, znaš, 102 godine, kad je bilo to? Prošle subote, da? Ja mislim da je prošle subote bile, da, od Deep Inside the Rabbit Hole Davida, što je osvedočila
da je išla u školu početkom prošlog veka, znači 1900 i da li reče 18. ili tako nešto, ili 8. čak, mislim da je 18. u pitanju. Znači, između dva velika rata, i kaže, njih su u školi učili da je zemlja ravna. Kaže, ja dobro, ne znam. Ja imam sada dva, ako možeš da šeruješ, imam dva časopisna iseška. Evo, ovaj je 1900, 21. april, says Earth is round. Isto priča, ako hoćeš da pročitaš. Malo mi je, ne vidim, da. Vidiš sada? Ne. Sad vidim. Says Earth is round and may be thrown into prison. Znači, rekao je da je zemlja okrugla i možda će ga baciti u zatvor. Da. To je samo ono, ko želi neka pogleda u krivini, ja mogu to ovako da preskrolam na brzinu, evo, pa da si prečita. Pali, Joci, kad kaže okrugla, to je u 2D. Da. I ova je druga, ova je iz 1921. Još jedna. Ko je ovo? A ova je bila profesorec. The new cars of study teacher that the earth is flat. Nismo mi videli. Ah, the new course of study teaches that the earth is flat, circular world with the North Pole in the exact center. Znači, novi pravac studija, znači novi pravac studija obrazuje da je zemlja ravna i cirkularna, da je ravan cirkularni svet sa severnim polom u svom centru. No, bravo, Joci. Evo, to sam imao da dodam, jer nisam htio da bude samo jedna cvetka, znaš, ono, jedna, ajde, može da nešto, znaš, se dogodilo, pa evo, sad imamo tri, a sigurno ih ima, znaš koliko. Da, Žoržu je jednom vadio, još u početku ove krivine, ima više od 2 godine, mislim da je ceo folder sa isečcima iz starih novina, to 1900, 1800 i neka, sve da, to radi. Stotine, ako ne hiljade, da. Ljudi, pa koja je verovatnoća da Poladis 2000 godina stoji na svom mestu kako se to posmatra, prati, možda i 3000, 5000 godina. Okej, okay, kažu hoće. Od doba još ovih piramida, znači 5000 godina, stoji u centru i sve se vrti u krug i sve tu iznad nas i baš mi da vidimo tu zvezdu i takav sistem zvezda okolo koje se vrte u krug, baš mi sa pozicije zemlje da to vidimo. Kažu nam goća astronomi da je to, znači, ta ogromnost. Molim? Izvini, a goća, zamisli samo još na to tvoje pitanje, dodaš Mokeovo pitanje, da li je tačno 15 ili je 14,8? Razumeš? Koja je tu tek verovatnoća potrebna da tu na istom mestu bude isti datum i sve isto? Pa pazi, znači, nije logično. Znači, i samo to posmatranje u noćno nebo. Kako da vam objasnim sad, znači, naša zemlja, planeta, nebitno šta god da je, da stoji baš na tom mestu i da mi baš mi vidimo to što se sa Marsa možda ne vidi u ovom obliku. Danas sam imao razgovor na engleskom i uštelio sam se malo nek' na engleski. I gospođa kaže, iznosi nešto svoje, jeli, ravnozemljašice, i kaže approximately. A rekao je, pitam nju, a zašto mora da postoji, rekao, to približno? Rekao, jeli, kad pogledaš sebe i svoj organizam, prirodu, sve što funkcioniše, jel ima nešto što ima približno, znači nema precizno, nego približno. Jel imaš negdje da nađeš to nešto približno?
Pa kaže, da, ali to je termin, znaš, tako dalje, pa reko, samo usmeravam, reko, to mi smeta približno, znaš, to ne može tačno, precizno i tako dalje, nego, eto, pa Goća razmisli o tome kad se govori ovaj, o tačnosti merenja i te ostalo. El može neko da mi kaže sa koje pozicije naše planete se Polaris vidi pod 90 stepeni? Ja, prvo ja bih rekao ovako. Ne samo da za 2000 godine, za svake 3 mjeseci mi bi trebali da imamo potpuno novo nebo. U stvari, da, svake 3 mjeseci, 4 ljetne časa. Dobro, ovo je neosporno. I plus, što je Vivi rekao, znači i u zimskom i u letnjem periodu gledamo na suprotnu stranu svemira, na noćnom nebu. Da, ne tako je. Da vidimo iste zvezde. Znači, ali mene zanima, znači, sa koje pozicije na Zemlji se pod 90 stepeni vidi Polaris? Je li to severni pol tačno? Goća, ja mislim, ono što nam astronomija zvanična govori, je, znači ono što nam kaže astronomija je da je Polaris toliko udaljen od Zemlje, da pitanje je da li bi merni instrument detektovao drugačiji ugao gledajući sa Zemlje na, ka Polarisu, na bilo kojoj tački Zemlje, da je drugačiji od 90 stepeni. Tako ne, nekako. Pazi, imamo snimke, Gile radio snimke gde Polaris nije po 90 stepeni. Mek, za tebi prvo da odgovorim, ovaj, pa onda mora se vratim na Jocija. Što dalje, Max, evo, može Moki to da ti potvrdi, što je dalje neko telo od tebe, manji ugao da pomeriš, više se, znaš, manji ugao da je, što manje neslaganje, veći pomeraj na većoj daljini. Da. Da, kao da si u full zoomu. A ne, on nije obrnuto, znaš, nije obrnuto. Da. Kapiraš? Jer ako je nešto mnogo daleko, a ti si Joci pre toga nešto... No, nije, Meksi je ovaj uposlovio. Razumem, kontra je. Uzao si mi misao, Meks. Ne, to je Goća rekao, da prvo gledaš u jednu stranu neba, je poslije 180 stepeni drugu stranu. Sjetio sam se, ti si rekao da na 3 mjeseca moraš da imaš novo nebo. Tako je, da. Ma fora je u tome što ovaj, se sve okreće, razumeš? Pa onda ti imaš utisak kao da se ne okreće. Da. Sve se okreće, samo nikad ne zna da se okreće. I ne možeš nikako dokazati, jel? Da. Meksi, ajde probaj da nam šeruješ Google i da ukucaš termin islam simbol. Želim nešto da podelim svoje razmišljanje ovaj, u vezi toga. Nisam rasista, nacionalista, verski fanatik, niti aludiram nešto drugo. Evo, čisto posmatram oznaku kao simbol. Ovaj, ili ti simbol kao oznaku. Izaberi jednu od toga, ali u stvari ne moraš, super tako, ok. Imamo tu polumesec i imamo zvezdu, jel tako? Ono što je meni zapalo za oko, posmatrajući to, jeste, imamo tu je, zamislio da je to crno da svetli, a belo da je tamno, ok? U tom slučaju da izbrišemo tu zvezdu, imat ćemo šta, solar eclipse, odnosno pomračenje mjeseca. U tom slučaju, kako je to telo koje je toliko tamno, crno, da ga ne registruje ni svetlosti, nema ni refleksije svetlosti itd. i da pomračuje mjesec. To me asociralo na crno sunce koje se spominjalo ovaj, koje kude.
pa sam razmišljao šta je onda ta zvezda koja je predstavljena tu, pa mi je palo na ideju možda je to takozvana Venera ili ti Danica. Jeste. I pesma pa Zvezda tera mjeseca. Da, Zvezda tera mjeseca. E sad, da, po HC modelu, je li moguće da se Zvezda Danica nađe nasuprot mjeseca, a između njih nešto što izaziva pomračenje mjeseca? Ne slažem se sa tom konstatacijom, mislim da to nema veze. Aha, imam pitanje. Zar nije pre neki dan neko snimio kako mjesec zaklanja Mars? Da, evo ga. Baš ja sada. Da nije možda ovo Mars na simbolu? To sam htio ja da kažem. Ja bih dao samo komentar da ona zvezda meni se čini da je samo prikazan mjesec i zvijezdu koja se vidi kroz mjesec. Da, ne, čisto ja razmišljam. Ja mislim da je to samo ilustracija, a ta Venera u odnosu na mjesec može da se vidi svako veče i nikad nije u ovom obliku kao na slici, nego je malo to kao dalje, ali to eto, tako. Da, meni je samo razmišljanje, asocijacija, ono, čisto želim da dam sebi odgovor kako je nastao taj simbol i da li to ima veze sa nečim. Jel mjesec kao mjesec je obeležen kao srp iz razloga da bi se prepoznavao kao takav, inače da je krug, moglo bi da znači bilo šta. Da, jer po mapi, u stvari varijanti ravne zemlje, mora da postoji neko telo koje pravi tu senku na mjesecu. To jeste to, ajde da nazovemo, crno sunce ili šta god da je. Pa tamna strana sunca. Glumio Brad Pitt u Kotoru sa Milenom Dravić. A eto. Čisto razmišljam. Evo, stavio sam vam ovaj link u opis. To je to što je neko snimio. Pita se da li je to Mars da se vidi kroz mjesec. Međutim, ima, ako pogledamo, malo veći kadar. Ima još takvih, evo ovdje na početku negdje ima, sad ću ja to da zaustavim na pravo mjesto, ajde. Evo idem frame po frame, ne bi li ga uhvatio. Neće, slabo. Evo ga, okej. Okay. Znači, on kaže ova tačkica ovdje, da nije to Mars. Međutim, vidite vi ovu ovdje tačkicu, koja je čak i dalja. Znaš, ili ova uzvišenja dole, ili ovo gore uzvišenje. Znaš, ne mora da znači da je ovo Mars, da je to neka tačka tamo, zvezda iza. Možda je neko uzvišenje tu, pa malo sunce dopire do toga. Čisto da ne bude ono da tvrdoglavo gura. On je nama šteo da kaže da ta druga polovina mjeseca ne postoji. Pa on kaže da, kaže ne bi trebalo da se, u stvari šta on kaže? On je merio i mjesec bi trebao da bude tačno gdje je ta tačka. Mars bi trebao da bude u tom trenutku tačno gdje je tu, ta tačka, znači ne bi trebao da se vidi od mjeseca. Međutim, vidi se ta tačka i sad da li je ta tačka stvarno Mars ili... Ali često puta neka. Se mjesec u ovom obliku kad je srp, kad je polumjesec, često puta se vidi i ova tamna strana u obliku neke ugocijaja, neke senke. Uživo može se vidi. Da, da, da. Naročito preko dana, no? Da, no. Između ostalog i preko dana. Ali vidi se, ja mislim da može da se vidi čak i noću. Nekad. Da. Jovana mi se čuto nešto. Edin sam ja nisam poznavao, vratim ex, molim te, simbole. Samo vas promatram. Vratim ex samo simbole, da li, moje pitanje je, da li grešim? Ukoliko je zvezda van srpa, ima jedno značenje, ukoliko je unutar srpa je drugo značenje.
u smislu rata i mira. To ima veze sa, ja sam to negde čuo davno, a sad mi je palo na pamet. Da li to ima ne, da li ste čuli to ranije? Pitam. Ja nikad čuo. Nikad, nikad. Nisam ni ja, iako smo bliski ovaj muslimani, tako da tu su mi pre komšija, kaže. A možda ima neko ovde u čatu da može da kaže na tu temu nešto. Koje muslimanske veroispovesti, možda zna. Ne znam. Da, ovaj snimak da. Marsa iza Lune, u stvari kroz Lunu, nije jedini snimak zvijezda iza Lune, tako da... Imaš ti neki bolji možda, izriči ti? Ma ne znam sada ovako, čekaj, pogledam. Dok Joci traže taj ovaj snimak, da ja malo kažem par reči o, opet se moram da osvrnem na obrazovanje i ta silna terminologija u toku obrazovanja. Od osnovne škole nas uče da je voda, koju nazivamo voda, jest, nalazi se u rekama, jezerima, morima, okeanima, potocima, izvorima. Međutim, nikad ne nazivaju vodu ono što pada sa neba. Znači, to za njih je kiša, za njih je rosa, za njih je magla, za njih je svaki drugi termin, ali ne voda. A jedno je te isto. Ja se pitam sad zašto. Pa ne znam, možda da nije srpski problem. Ne znam, znaš kako... Uvijek je srpski problem, ja ne znam što ti sad misli da je srpski problem. Da. Pa ne, ja znam jednog drugara, u stvari otac od tog drugara koji je živeo u Nemačkoj i sprijateljio se tamo sa Nemcima i hteli da... da ih uči srpski i ajde, može, nema problema. I on sad, da bi ih skinuo, da prostite se one stvari, da ih ne uči, mrzi ga, on je njima naveo, slagaću vas sad, 21 naziv da prostite za dupe. I ovaj nema co da usto odmah. Da. Ja razgovarao sam sa jednim drugarom i sad... kažem ja njemu, za nos, uzeo sam prvo što mi palo na pamet, za nos imamo ovaj termin nos, okay? A za onaj slupani nos možemo da imamo termin njonjara, varijanta, jel? I, ovaj, i ako, ta, ako smo dali taj drugi termin, znači on opisuje nešto, i daje to tome nečemu oblik, daje mu nečem, neki pridev mu daje. E sad, da li je to razlog zašto smo vodu nazvali kiša, rosa i tako dalje? Pa čisto da bi se razgraničilo šta je u pitanju. Znači, pa i Englezi imaju, evo sad vraćam film, znači fog, water, rain, šta sve, sve različito. Da. Jer ako pokušaću da ovaj pronađem u udžbenicima iz obrazovanja, baš da vidim, a možda bi i tu i Sandro mogao, on tamo da i on zakopka, da vidim baš kako kroz obrazovanje oni definišu kišu. Da li kao vodu ili striktno kao kišu? Znači, opet da nastrada neki profesor. Pa, izgleda da mora.
da se izvede na čistac. Znaš, mnogo su zaprljali stvari. Jer kad kažemo struja, mi mislimo ono što teče kroz neki kabal, jer tako, i to kad pipnemo, to neprijatan osjećaj. Ili bolan, šta već. To je električna energija. Struja je jedno, ali, napun je drugo, električna energija je sve to zajedno. Ok, električna energija. Imamo i elektrostatiku kojim možemo da se napuni ili jedan kondenzator ili ti staklo ili plastika da se ne električe, pa pecne. Isto pecne koji je ovo, mislim, iste prirode, a se drugačije zove. Mene zanima poenta tvog pitanja. Pa pojam, terminologija koja se provlači kroz mnogo što šta i deli nešto na 10 različitih formi, različitih stvari, a u pitanju jedno te isto. I dolazi do zbunjivanja kad se nešto uči, želi se da se sazna, spozna neka oblast. E, ali pazi sad ovo. Kaže. U kakva je voda na polju? Kad bi ja tebi rekao sad. Šta bi ti pomislio? Da li je magla, da li je kiša, da li je reka, da li je poplava? Ja bih rekao, poplava. Da li je poplava, razumeš? U kakva voda na polju? Da. Znači, jednostavno moraš da imaš termin za određene vremenske pojave, agregatna stanja i ostale stvari. To moraš da imaš termin. Da. Evo Stepa nešto piše. Posle potopa prvi put pada kiša, se otvorili izvori nebesni. Da, evo vidiš izvori. Isto piše tamo kad je Adam i Eva su imali razgovor i ona mu je dala nešto i on to je probao i... A šta je to? Tamo je napisano... Šta? Ajde, napiše. Joci, jesi našao video? Da je zagrizo jabuku, šta? Ne, piše da je probao plod. Ne kaže se ni voće ni povrće, nego plod. Nisam našao. I da mu je ostalo u grlu i zbog toga muškarci imaju ovu jabučicu tu, kao šta? A koji je plod u pitanju? Plod, kad kažeš, to je kao srednji rod, jel ne znaš ili muško ili žensko? Kažeš plod, ne znaš je li pripada voću ili povrću? Ili nekoj žitarici ili nečemu? Pa ne znam. Razumeš? Znači, dosta svi stvari... Mislimo na voće. Ali svi mislimo na voće. Zašto? Odmah na prvu. Pa zašto? Ne znam. Upravo zbog, kroz obrazovanje nam je, kroz crtače prezentovano da je jabuka u pitanju. I kroz ko zna šta još, subliminarno, kako god. Razumeš? To je zbog Macintosha i zbog ovoga Apple-a i to sve. Ma, ko ćemo ga znati? Ja smatram da je to zbog borbe da se spozna istina, da se spozna šta je u stvari to nešto. Pazi, mnogo priča raznih žanrova nam se potura kroz ovo svo vreme, zadnjih 2000 godina, znači počev od Biblije, pa sve nadalje. Znači sve je to poturena priča po meni. Da. Radi kontrole mase. Isključivo. Da, slavno. Ja sam te Moke slučajno kliknuo ovo, kako ću ove kockice dole. Pa sam a baš moraš da se pravdaš. Ah. To mi je baš terminologija interesantna stvar, jer dosta stvari, kad kažemo žica varijant, žica, znamo šta taj termin predstavlja, šta opisuje odnosno. Ali kaže, ima on žicu za novac naš, ima on žicu. Isto se ubacuje, infiltrira se termin
da bi se izgubio izvorni smisao termina. I kad se buši bunar, kaže, pronašao sam žicu vode. Baš tako. I žica zlata pronađena i tako nešto. Da. I onda dođemo u problem da ne možeš bliskoj osobi, da bez obzira muško-žensko, otac, majka, rođak, rodica, nebitno, brat, sestra, da kažeš toj osobi ja tebe volim. Jer se taj smisao pojma, termina, toliko iskvario i toliko se puta zloupotrebio da se gubi izvorni smisao tog termina. Trebali bi da obraćamo pažnju na takve stvari. Ja mnogo zahvaljujem Vesku kad on iznese nešto ili nekoga prekine ili mene ispravi u prekidanju i onda mi kaže čekaj, jesi mislio to, precizno, nemoj mi aproksimativno, nego precizno. Jedino tako nećemo mnogo švrljati. Pa to nije dobro na globalnom nivou. Znaš, jer lov u mutnom uvek radi, magla je poželjna, kontrola umova, kontrola mase, kontrola svega što može da se kontroliše. I to je sve, šta ti kažem? Da, ja sam dao link od Krova u čat. Meks je dao tu privat, hvala Meks. Momak ima puno tema, možete tamo preživjeti koliko ja, nadam se da nećete, ali isplati se, tako da znate, on je jedan od prvih bio cenzuriranih ljudi na YouTube-u u vezi sa Vesoljem. I imao je svoju, kako da kažem, marku, baš ono Modern Book Burning by Crow, on je prvi počeo sa tim. I još dalje je malo ovako, malo onako, ali borac, kao svi mi. I treba da pogledate malo te njegove videe. Tražio sam zvijezdu kroz lunu, kroz mjesec, ali nisam našao. Mislim da sam gledao kod njega, možda se i varam, ali nisam našao, evo, tako da, to je to. Evo, stavio sam link i u chat, da. Pozdrav za Sandra, moramo da pozdravimo Sandra, evo ga tu u chatu. Kaže, čovjek da ne može da uđe, pa ja bi mu rekao da proba da izađe, pa da uđe. Da bi ušao, mora prvo da izađe. Inače, Crow 777 nam je najviše poznat, ako se sećate od samog početka Ravne zemlje. On je prvi predstavio onaj video gde prelazi linija preko mjeseca. Lunar Wedding. Ko je drugi? Da. Aj, ne, ja znam ko je drugi. A ne, to je bilo još mnogo ljudi koji su postali. Ja sam tražio, ali nisam našao. Ako imaš još nekoga da je to snimio, ja bi da vidim. Jo, jeste Vesko, sad ne znam ko je, ali znam da je još jedan snimio isto taj talas. To si mi prošli put rekao kad smo spomenuli. A eto, i nisam našao taj drugi video. Nije tako. Ja mislim da znam za drugog i za trećeg još. Jer ta drugi koji je snimio, onda su se dogovorili, pa su neki put i ukupno snimili. Tako da... Da. Zato su otvorili kanal, ili tako, zbog tog videa? Da. Da, to je to. Max, ima li neko na čekanju, slučajno, da malo pravimo nema kombinaciju? Nema niko. Dobro. Rekao bi ja. Dobro. Ajmo dalje. Moke, hoćeš dalje? Ajde. Ajde. Evo ti. Otvori prezentu. Joci, ako možeš ti. Ajde, pošto Meksi ima malo
malo će teže. Mogu i ja ovde, evo naći ću ga ovde. Evo ga. Sad ćemo to. Ovaj, samo pauziraj. Okay. Pa ću ja da krenem. Big Panther, šta je to? Kako se ovo izmisli? A baš je, vid krivine, vid krivine. Čekaj, šta ja to šerujem? Ma ne, da ti ne stoji ova tabla malo ukrivo, Max. Dej, koja to? Zravnaj sliku. Sada kaže, nemoj kvarit premijere, lebati. Evo ga. E, hvala, Max. Dakle, u opisu tog videa ćete naći i ime, i prezime, i mesto, i sve potrebno vezano za tog autora. Autor je napravio generator električne energije, slobodne električne energije, od 82,3 kW. Ima i datum kad je napravio to i kad je snimio i prezentovao i tako dalje. Između ostalog, je jako kreativan čovek, jedan od naučnika bez diplome. O čemu se radi i zašto njega prezentujem? Zato što je pre dva dana, već je možda i treći, maskirana lica sa naoružana maskirana lica su provalila u njegovu kuću, njegove te prostorije, oduzeli mu taj generator sa svom kompletnom pratećom opremom mernih uređaja i svom dokumentacijom koju imao na papiru i laptop sa kompletnom bazom podataka o njemu i ostalih projekata budućih koje je trebao da razvije i da napravi isproba i tako dalje. Sad postavlja se pitanje, ako to nije, logično pitanje, ako to nije generator besplatne, slobodne električne energije, šta je motiv tih ljudi koji su oduzeli to, opljačkali ga? Ako taj generator ne postoji, znači ne proizvodi, zašto bi neko bio motivisan da mu to tako uzme i to pod naoružanjem, bez pružanja mogućnosti da vlasnik pruži otpor, bilo kakav? Moke, imam dva pitanja. Ja samo kažem logično. Ja samo logično da kažem, vele ljudi, kad je već besplatno, daj da uzmemo jedan umišljaj. Nebitno da li je besplatno, da li nije, po meni. Prvo pitanje, Moke, imamo li verodostojnost tog slučaja? Verodostojnog tog slučaja imamo. Znači, dečko koji se dugo pratim, koji se bavi isključivo praćenjem te teme širom Rusije, širom, između ostalog, dugo je pratio čoveka koji je prodao Južnoj Koreji svoj generator slobodne električne energije. Bio je u razgovoru sa tim čovekom koji je trenutno na slici snimka. Razgovarao je sa njim, snimao, interesovalo ga, jer želi i on sam da napravi to nešto. Taj autor nije sve odao u svom snimku, ali posle tog događaja nemilog, hteo je prvi da stupi u kontakt sa njim. Taj čovek nije želeo ništa
da nikakvu informaciju da kaže, niti da se oglasi u javnost, niti da razgovara sa bilo kime, dok nadležni organi ne sprovedu istragu, dok ne prođe 72 sata. Ja očekujem svaki trenutak da neku informaciju novu, verodostojnog tog čoveka može se naći broj telefona, može se naći adresa, sve potrebno da se utvrdi da li taj čovjek zaista postoji i da li je on taj vlasnik koji je opljačkan. Nije problem da li postoji, po meni je problem da nije neka vrsta propagande, pod jedan, a druga stvar, ne mogu da verujem da su to oni njemu uradili i da su ga ostavili na slobodi. Pritom, ne mogu da mu uzmu mozak, mogu da mu uzmu sve, ali ne mogu da mu uzmu mozak. Ostavivši ga na slobodi, on će napraviti to ponovo, šta je problem? Nije problem da napravi ponovo, no je uloženo mnogo truda i rada, pored toga čovjek je takav da ko radi nešto ozbiljno, on vodi evidenciju, pravi ono što ne moram da pamtim, ja ću da zapišem. Zašto su ga ostavili na životu, to mi je apsolutno logično, jer će čovjek opet na napravi. Ne, ali evo muzičar si, sviraš frulu, ili tako? Da. Jesi ikad iskomponovao nešto novo u svom životu? Verujem da jesi smislio. Da. Neku temu si smislio, svirao si. Jel ti je bilo potrebno da je zapišeš? Da. Pa ja se ne bih složio sa tim. Ja kad nešto smislim i kad znam šta sam uradio, nemam potrebu da zapišem, pogotovo recimo to u muzičkom smislu. Verujem da njegov mozak radi na sličan način u ovom drugom smislu po pitanju ove elektrotehnike i ostalih stvari. Znači, apsolutno ne mora se zapiše. Možeš da se ne složiš, imaš apsolutno pravo, ali samo te podsjetim da smo svi jedinke jedinstveni. Tako da nekome čovjek nema potrebu, neka jedinka nema potrebu da zapisuje ništa, pamti, fantastično pamti. Neko ima potrebu da zapiše. Ne radi se o pamćenju, nego se radi o nadogradnji, o proizvodnji nečega novog što ti izlazi iz tebe. I to nema potrebe, ne trudiš se da pamtiš, to je jednostavno tako i to je to. Ne razumeš što hoću da ti kažem. Znači, kad ti nešto sad smišljaš novo, nemam potrebe da se trudim da bi ja to zapamtio. To je izašlo iz mene i to je u meni konstantno i to je to. Dobro, razumem te. Ali ne vidim tu uopšte nikakav problem sa tim. Pa nije problem, ali kažem ti, znači to što su oni uradili njemu, oduzevši mu to sve, apsolutno ništa ne znači u njegovom slučaju, sem propagandi da izreklamira uređaj. A šta ako su mu zapretili životom ili nečim da to više ne smije ni objavljivati, ni pokazivati? To je sad treća stvar. Vrlo verovatno da je i to u pitanju, i porodica, i svašta nešto, i onda moraš da tići u burazeru i sedi tu i pravi se mutav i kraj priče. Svašta tu ima. Imali smo u hangovima, prikazivao sam i druge snimke ljudi koji su napravili slično, ali ne toliko kapaciteta. Ovo je opasan kapacitet, ovo je 110 konja. Opasan kapacitet, da. Znači, ono što može biti malo, može biti veliko. Stvar je samo razumijem kako će to da se uveća. Ja. Imali smo snimke gde čovjek prikazuje svoju varijantu toga nečega i govori ljudima da je to moguće, da nije laž, nije prevara. Ima mnogo smeća, ima mnogo prevare i laži, ali da postoji i to nešto.
što funkcioniše, što radi. On nije jedini slučaj koji je opljačkan. Opljačkan je i čovjek koji, momak, koji se bavi, struka mu je mlazni motori. Znači, za aviončiće, za vjedrilice i tako dalje, mlazni turbomotori, ili sa turbinama, kako god, Vesko će to bolje znati. Znači, on je opljačkan, njegova radionica je obijena i opljačkana i uzeto sve. Znači, ostale su mu samo kablovi koji se ne mogu da iščupaju iz zida. E sad uporedi tog čoveka sa ovim. Scenario je isti, osim što su ovome upali lica naoružana, maskirana, bez straha da će biti sprečena, da šta već. Znači, bio je, da kažem, prisutan turijer je, zašto je u papučama? Zato što je u svojoj kući, nije u radionici, nego je u kući. I toplo mu je tu i jednostavno komocija mu je. Voli da bude u papučama varijanta. Tako da pljačka može da ima razne motive, ali činjenica je jedna da postoji neki debel razlog kog smo svi svesni da se na sve načine moguće i svirepe mora zaustaviti nezavisnost čovjeka od sistema, od nečega što je nam je nametnuto. Pa da se on nije eksponirao i tražio da vrlo verovatno naplati izum, ničega toga verovatno ne bi ni bilo. Znači, ušao si im u teritoriju, znači bukvalno funkcioniše kao narkokarteli, to je to. Vidi, istina se ne može sakriti. Kad tad ona se ugleda svjetlost dana. Koliko god ti krio nešto, to će da se sazna kad tad. A da nije on snimao ovo, desilo bi se i mi ne bi znali. Znao bi samo, možda ne, kaže. Reci mi samo ovaj snimak, je li pre ili posle? Ovo je verovatno pre, je li tako? Taj snimak je pre tog događaja. Znači, to je, on prezentuje svoj izum i kako on radi, objašnjava o njemu sve razna pitanja, podpitanja, odgovori i ostalo, merenja. To je stari snimak, a ovo se desilo unazad 2-3 dana. A koja je verovatnoća da oni ne obrišu ceo kanal u ovom sad slučaju, posle toga? Pa šta njih briga kanal, da razumeš? Pa briga je, evo, mi ga šerujemo večeras, znači briga. Ako smo već to sve uzeli, onda ćemo sve da pobrišemo tragove, znači da što manje ljudi vidi. To je video i kraj. Gledaj, toliko ljudi pokušalo to da ubaci van, ili Free Energy, ili Perpetuum Mobile, ili nešto, ili svi oni koji su uspjeli, ili su ih ubili, ili su ih kupili, ili su ih onesposobili. Znači, to nije da ne radi, samo ne prije van. Ima puno toga. Moke zna jer je to istraživao godinama, kao ja. Evo, ja imam drugi primjer koji je isto takvo, koje sam šerao prije, pokazava Max samo na moment, pa kad završimo ovo, možemo prikazati onaj video, evo ovaj, i ovo je isto tako jedan video, ono, nije nešto, kako da kažem, pro, kao ovoj generatori što prave Rusi, ali vidjet ćete sami. Radi. To je meni što najvažnije. Da. Znate šta je problem? Svojevremeno i Tesla i svi ostali naučnici iz tog doba kad je krenula ta velika revolucija po pitanju izuma i ne znam sve čega,
su se bavili ovim stvarima. I tad je postao neki sistem koji je možda sprečavao to, ali nije uspeo. Pa to sad ti kažem, pogledaj kako je samo završio Nikola Tesla. A ja sad ne razumem ovaj novi sistem, zbog čega ne podrže te ljude, te umove, te mozgove, koji možda mogu još više da doprinesu ovom svemu, ovom, uvedi ih u sistem kako treba. To je zato što, iskoristi ga. Što nauka ne služi tome, kako je rekao Nikola Tesla. Nauka treba da služi čovečanstvu. A naša nauka je suprotna. Ja mislim da je ovaj YouTube njihova najveća greška tog sistema u životu. Pa, složio bi se sa tim da je najveća greška njihova u sistemu ili u životu, zbog toga što su mnogi ljudi naučili da nešto dobro zloupotrebe. Kašika je definitivno, viduška varijanta definitivno je za da jedeš, da se hraniš jel, sa njome, da ti pomogne. Međutim, može da posluži kao hladno oružje. Ista je stvar i sa ovim sistem želi da mi robujemo nauci, a ne nauka da služi nama. I zato oni ne žele da ljudi budu slobodni, da kažem, ja hoću danas da napravim, ne znam, kuću. Jel ti da sašijem rukavice? Ne, on mora da to ide procedura, učenje, šta znam, razne papirologija, svašta nešto, nauka cijela dok se to dozvoli, odlaganje, oduživanje i tako dalje. Znači, radi se na robovanju nečemu i također prikrivanju istine, jer čovjek je znatiželjno biće i on kad želi da istražuje istinu, on nema granica, ide do kraja. I ko zna šta bi na kraju... Krug pa završen na početku, šali se. Je li ovo ubrzava, majke ti? Ubrzava, da. Ja, što je dobro. Ja sam gledao pre 10 godina je bio neki, nisu Brazilci, nebitno. I napravio čovjek reduktor ludilo. Ali ovo je još luđe, ovde nema, vidiš gde ti je reduktor? Ovo prazno između. Da. Na magnetni reduktor. Da, da. Ludilo, bre. Ovo mi se sviđa, ovo je do sad najbolje. Sve radi na principu koturače, ako znate šta je. A vidi brojeve, bre. Na principu točka. Na principu. Da, mali, veliki točak i ti preko koturače sa silom od 2 kila možda podigneš 200 kila tamo. Da. Taj kanal od koga sam dobio tu informaciju tog dečka, da je tom čoveku ukradeno, da je opljačkan, ću naknadno poslati Maxu, gdje će biti taj link u opisu ovog henga. Da, jer nisam dobio saglasnost da tog dečka reklamiram, iako bi mu išlo u prilog, ali pošto je, verovatno ima neki problem, ima neki razlog, ne želim da to kršim, tako da će biti u opisu, pa prelistajte njegov kanal, imat ćete dosta materijala da pogledate o Free Energy i kako to radi, zašto, on objašnjava, on pravi te eksperimente sa tim, želi da se upozna, želi sam sebe da uveri, čak i išao lično da se uveri u taj generator koji je prodat Južnoj Koreji i kaže, ljudi, radi. Ne smijem da otkrijem jer nisam dobio saglasnost autora, da otkrijem u čemu je fora
ali mi je nije rekao ni čak doslovno da mu je rekao u čemu je fora, šta je ta tajna, ali kaže predstavite sebi to i to i sad usled toga bi trebalo da bude ono i tako dalje. Malo je ubio to, ali ko istražuje u tom oblasti, bude mu jasno o čemu on govori. Znači indirektno kaže, ne kaže direktno. Ja. Pazim, tako, okay, može kaže. Da bude vrlo lako da su to njegovi poznanici, da su mu namestili. Možda tu sistem i država nema apsolutno nikakve veze. Skeptizma nikad nije na odmet. Ja se slažem to sa tim. Moguće da su mu namestili, vidjeli su da je spravica dobra, možda može da se upotrebi, može da se naplati, došli dečaci, namestili mu zvrčku i oteli to. Klasični pilićari, da, što se kaže, lopovi, razumeš? Vidi, skepticizma nikad nije na odmet. I treba biti mudar i oprezan i svašta nešto. Ali šta bi bilo potrebno da čovjek, kažeš, snimak može se izmontirati, fotografija može se izmontirati, sve se može lažirati. Ali koji bi to delić bio koji bi bio dokaz i čvrst argument za nešto da je to zaista postoji, da je to tako. Jedino dođeš sam da se uveriš. To je to, Moke, to je to, jer ima toliko džubreta, da tako kažem, ovdje na YouTube-u oko da. Free Energy i sve je nešto, neke prevare, neke finte, neki trikovi, razumeš? A poslije dođeš do nekih dobrih stvari koje bi znale da rade, razumeš? Vrlo je teško. I onda još se to desi, razumeš? I stvarno ne znaš šta da misliš, razumeš? Zašto one prevarante ne zatvaraju, razumeš? Da. Ja tebi goće mogu godinama da pričam da sam ja dobar. Dok ti mene ne upoznaš, dok me ne vidiš, džaba priča. Je li istina? Da ti pričaju mnogi, da ti pričaju mnogi da sam ja dobar ili da sam loš. Znači, dok ti mene ne upoznaš, dok mene ne vidiš, dok ne opipaš da ja postojim, shvataš? Moramo i ono što se kaže, da se družimo par mjeseci i nedelja, nebitno da se čovjek poceni. I to je po znakom pitanja. I to, naravno. Izdate prijatelji posle 10 godina. Zato kažem, dok se čovjek lično ne uveri i sam, on je govorio, donesite instrument uređaje, izmerite, vršite merenja, nema nikakav problem sa tim. Izvolite, radi. Ja mislim da je njegov glavni problem njegov pristup svemu tome. Mogu se duže izađeš na televiziju, plati reklamu, brate, sad su privatne televizije, sad možeš da platiš sve, izađeš, prezentuješ šta imaš i imaš jednu vrstu zaštite. Samo da još ovo kažem i završavam sa temom. Taj generator koji je prodat Južnoj Koreji je duplo slabiji od ovoga što on prezentovao. To je to. Je li to onaj generator što smo gledali s onim pločama uspravnim u staklenoj kutiji? Nije. Nije. A dobro, njima je dovoljno da im da princip. Ma Kinezi su opasni. Kinezi kupe nemačku lokomotivu, rastave je u šraf i naprave istu njihovu. Da, znaš koliko štete napravili Kinezi cijelom, da tako kažem, zapadu? Što su u stvari napravili intelektualnu krađu. Znači, nisu uzeli nešto fiksno, kako si ti naveo. Nekad uzeli su i skice, i sheme, i koncepte, i sve to uradili. I mnogo puta na bolje. Jer mi kod nas, barem ovdje u Sloveniji, ono, kineska roba, svi se smijemo, razumeš. Ali, kad sam bio u Dubaju, kupio sam neke kineske stvari, neke odmah, kako se događa ovdje, I
neke, wow, ono, baš neuništljivo, ono, odlično, odlično. Tako da, može biti dobro, može biti i dobro, evo, kao uvijek. Super. Idemo dalje. Idemo dalje, gdje ćemo dalje? Ajmo malo se vratimo na temu emisije. Max, imaš li nešto zanimljivo? Pa nemam pravo da vam kažem, ja sam nešto, nisam raspoložen baš danas. Dobio sam neke šamarčine privatno iza od kolega, ovaj, tak, nisam danas uopšte u fazonu, ništa da radim. Najrađe bi ono otišao da spavam, da vam budem iskren. Imam. Ne, dragi moj, nemoj biti takav. Pa da, pa uvek sam ja kriv, da. Pa daj, Mekse, pa znaš ti da si dežurni krivac, samo se nasmej i to je to. A ima, sve ima svoje granice. Ovaj. I kad smo već od toga, bilo bi dobro da se dogovorimo gde ćemo krivinu ovaj sljedeće nedelje, da ne bude kod mene. A ako nastavi ovako, stvarno ne mogu više, nemam nameru da gutam tuđe psovanje. Neđanje. Ostavi to za after pa da se dogovori koju mogućnosti da to odradi. Pa rekao sam već više puta, bolje u toku emisije da znaju ljudi ove gde ćemo sljedeći put. Ove. Ali dobro, ako se ne dogovorimo, bit će ovdje na Femexu, naravno. E sad, gde ćemo dalje? Da vidimo gde ćemo dalje. Ja sam ti već rekao kako je sa mnom. Ako želiš da budeš domaćin, ali na mom streamu, nema problema. Ja ne mogu da budem domaćin, jer te previše cijenim što si radio toliko vremena. Ne želim da pade ispod toga. Pa dobro, rekao je čovjek lepo. Ako ne može da se dogovorimo, bit će kod njega. Znači, dogovorili smo se. Mada. Dobro, Max, vidim o čemu se radi, pričat ćemo posle emisije. Ja samo da dodam u vezi ove teme, kad neki ljudi nešto pronađu i to funkcioniše, zavisi šta pronađu i da li je to nekome od interesa, ali vam mogu reći da su ti ljudi ponekad ili čak vrlo često čak su u opasnosti. Da li me razumijete? Apsolutno, to je uvek tako. E, zavisi kojom se tematikom bave i ako ulaziš u srž, ljudi u crnom su svud. Jeste, jeste. Ok, idemo dalje, Max, malo se uraspoloži. Ne mogu, idemo dalje, ali uraspoložiti ne mogu. Ne, nije to tako. Koliko ima do kraja emisije? Koliko hoćemo. Aha. Sad ćemo da vidimo. Pa imamo, znaš šta, imamo ovaj, možemo, dobro, ja sam očekivao Sandro da dođe kasnije pa da ovaj prokomentarišemo oba razgovora sa profesorima, no, znači onaj stari sa doktorom fizike i ovaj novi koji nije pristao za čas. Ovaj, ali dobro, ajde, možemo možda to sljedeće subote kad bude Sandro prisutan. Ovaj, pa dobro, možemo i mi da kažemo, tako? Može, hoćeš? Ajde. Dobro, ja bih dao generalno ono odnos. Samo sekundu. Hoće biti muzička pauza, neće. Samo da spustim, okrenuo sam se, bolje čujem se. Da, da, dobro se čuješ. Meni se čini da je prvi ovaj profesor i bio ipak bolji. Kao neki, da kažeš, naučnik, kao neka osoba koja razmišlja, a ovaj drugi mi deluje da ne deluje mi kao profesor, više mi deluje kao neki predavač. Pazi, ovaj prvi je doktor, a ovaj drugi je verovatno nije doktor. Da, ne znam jel smo ustanovili. Ja posmatram sa strane, onaj prvi je nekako tako razmišljao. U svakom njegovom, on me je rekao, ovo je kao da me pitate da li Bog postoji ili ne. Je li tako?
čuvena da, rečenica je, koja je meni ostala u sećanju je od profesora, je rekao, ja kad bi znao da ti odgovorim na to pitanje, ja bi bio Nobelovac. I čovjek je apsolutno sve rekao, ne treba više ništa kaže. Da, da, slažem se. Ja sad ne znam tačno, onaj što je, onda je telefonom samo razgovarao, tako? I koji je rekao, mora ovome mnogo dugo da se priča, jer nije ovo, ne mogu za sad i po ja tebi ovo da ispričam. Da. Je li tako? Da, to je prvi bio, da, da, da. Prvi ili drugi? Telefonom, telefonom. To je drugi, drugi je telefon. To je drugi, da. On mi deluje onako kao, ne bih o tome, znaš, kao, to je teška tema. Nije za sat i po, nije za... Tako je, prvi je bio... Mogao, pokušam. A ovo što je održao čas, on je u fazonu bio, dođe ovamo, ja ću to da ti pokažem i to je to. Ma ovaj drugi bio u fazonu da uzme 1000 dinara, a onaj prvi nije teo se mlati uopšte. Ono što je samo telefonom, što je se telefonski razgovor, on je rekao ne mogu. Evo drugi, kaže Sandro da je to drugi. Da. On je čovjek, on je rekao ne može to za sat i po, ja sa tebi, je rekao imam ove klince, spremaju se, zabukiran sam, a za sat i po ne mogu to ti ispričati. To je kao da ovaj, me pitao da li Bog postoji. I svi njegovi odgovori su bili ovaj, tako nekako, nisu bili jednostrani, da kažem, nisu zakucavali, ali ipak na kraju je ono, kao daj, ne mogu, evo, rekao sam ti šta mislim, ja i čao. Ja ipak ne, mislim da je to na kulturu. On je presekao, a ovaj je rekao, dođi, ja ću sve ti objasniti, a nije odgovorio ni jedno pitanje. Znam, ali ovaj drugi iz telefonskog razgovora po meni deluje samo da ga je na kulturan način ono sklonio, nije znao je o čemu se radi i nije hteo da mu kaže, mislim mogao on da pokuša za 2 časa pa koliko stigne, nego nije hteo ni da pokuša, o tome se radi. Da, da, prvi je bio u fazonu, ma to za čas posla, to nemoj ti meni da se baviš, pa čekaj čoveče. Jel ti, ja sam pisao u četu kad je bila premijera, rekao, pa dobro, hoćeš ti pare ili nećeš, pošto Sandro došao na čas, hoće da mu plati sve, postavlja mu pitanja, a ovaj mu kaže, ma nemoj time da se baviš, čekaj čovječe, platio sam te za čas, postavio sam ti pitanje, odgovori mi pitanje, nemoj ti da mi kažeš da ti ne postavljam pitanja, došao sam da ti postavljam pitanje, uzeo si pare, odgovori, ako znaš, ako ne znaš, kaži, ne znam. Ali ne, on ga ubeđuje da se ne bavi time, ma mislim, smešno. On je ubeđen u svoje znanje. I samo neke forme. Sandro ga fino pita. Ja ne znam koliko puta mu je Sandro rekao u toku tog razgovora, mene ne zanimaju formule, nego zapažanje, da mi objasniš. I on opet formule. Ali čekaj, samo da vam kažem. I opet on formulu na formulu. Kaži i šlag na tortu je Deda Mraz. Tu je osoba teksta i kraj priče. Opasno bilo. A koliko je samo puta rekao faktički? Znači, to mi je paralo uši, brate, mili. Znači, ne, ja Sandra ga pita vezano za onu težinu, jeli, na severnom polu i dole, jeli? Ovaj, i namjerno mu flipuje, znači da je gore lakši, tako dalje, da, i onda kasnije se Sandra ispravi, pa teži, pa da. Kako je, jel ti slušaš šta te uopšte Sandro pita, čovječe? Ja imam utisak da bi ga Moke zakucao pesnicom preko stola. Ajajaj, da, oni kaže samo, vjerujte vi nama, nemojte vi misliti na to. I to je to. I ne znate šta sam doznao sada, imaju više tih škola, takozvanih. Pogotovo što se tiče svemira i teorija. Ima toliko teorija da su napravili u stvari tri lance, da tako kažem, skupine, radne grupe. Američka, ruska i europska. Tako ih zoveo baš. Američka škola, europska škola, ruska škola. I svaki imaju svoje... teorije, oni to prave poslije simulacije i modele i tako dalje, i to sve prikazuju i onda se nađu
ukupno i dogovore se šta bi to trebalo, kakvo, šta ubacimo ovde, šta bi bilo tu i tako mi dobimo poslije sliku koju predavaju oni koji su najpametniji. Tako da, užasno, žalosno, žalosno, baš žalosno. I oci, a jesi vidio kako nam je predstavljena teorija velikog praska, ono malo pre iz prelistavanja, u obliku onog prezervativa i tako neke fore. Da, da. Znači, kod njih je teorija velikog praska pucanje na jednu stranu, kao čaura, kao metak. Da. Meni to nije logično, ako je centar mase bio u toj kugli. To se zove reverzibilni inženjering kod njih, znaš. A čekaj, zašto se to širenje penja? Treba da ide sa druge strane i da se skuplja, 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 tamo i tamo je prasak. Na vrhu. A oni su što taj prasak nije u 360 stepeni? Zašto taj prasak nije u 360 stepeni puko? Ne bre, ne razumeš bre. Slabo te čujem. Da ide prasak, ako je ono prezervativ. Ide s ove šire strane, skuplja se i tamo izađe. A oni, to je reversibilni inženjeri, oni su dande rekli, tamo je prslo pa se širi vamo, razumeš? Da, da, šta oni sve to izmišljaju, ljudi moji, ja svake toliko moram da pogledam, da se smijem malo, malo da se zaplakam, malo da se zamislim. Takve, zaprepaden sam baš ono. I to su sve priče, samo priče. I sad oni nama stavljaju, to je staro 14 milijardi svetlosnih godina. Kako su oni to izračunali? Jedna stvar, druga stvar, iako su računali, iako su vršili neka merenja, otkud znaju gde se mogu da vrše merenja samo sa pozicije zemlje. Zemlja nije na regularnom rastojanju, znači mora da budeš na kraju nečega da bi znao gde je početak i koliko je to. Gledaj, oni su pretpostavljivili cijeli naš solarni sistem. Znači, kako su izmjerili udaljenost do sunca? Pretpostavljali su koliki je radijus Zemlje, pretpostavljali su koliki je radijus Venere, pretpostavljali su kolika je odaljenost do Sunca poslije kalkulacijom. Jer to sve pretpostavka, ne možeš ti sa dvema neznankama dobiti x. E, Moke opet ispo, a? Pa opet, nema vez. Dobro. Ja, što je slatko. Da. Ono, ko malo detetu, kao, ono, padne, znaš ti, kao, a, sad si stigao. Ali kad mu je rekao, jeste, kaže, ali, kaže, taj moj prijatelj, on mi je rekao ovako, kaže, da bi ovo bio dokaz za rotaciju, prvo treba se u celoj konstrukciji priče, mora prvo se dokaže da rotira. Jer je u dokazu sa pretpostavkom rotacije. Da, kao svi dokazi. Čekaj, je li ovo Fukovo klatno ovde na videu? Pa nije baš Fukovo, ali je klatno, da. Bravo, Vesko, da kažem, nije njegova, ali imitacija nekada. Dobro, nema veze, funkcioniše na tom principu, je li tako? E sad, gde se nalazi ovo? Je li ovo u prostoriji negde? Da. Znači, je li ta prostorija ima zidove i krov? Da. I ovo klatno je, koliko ja kapiram, vezano gore negde za plafon. Da. A plafon je zidovima vezan za pod, za ovo dole. Apsolutno. Kako sad ova igla može da obori ovaj plavi jezičak, ako to sve zajedno okreće? Pa zato sam hteo da te prekinem, ovo nije na istom principu kao Foucaultovo originalno klatno, kao broj 1 Foucaultovo originalno klatno ne postoji, ne može da se nađe.
a Fukovo originalno klatno je trebalo samo da se pokrene. Međutim, ne postoji izgleda nigde u svetu ni jedno Fukovo klatno da može samo da se pokrene zbog rotacije zemlje, nego ga pokrenu motorom i onda ono ide u krug, kao eto, i to je dokaz, ali neće samo da se pokrene nikad. A? Po meni je... Ne, čekaj me. Nema tolike snage da se samo pokrene, nego fora je u tome da pošto kad puštaš klatno po nekoj kao matematici, na jednu stranu, idealno, onda bi ono trebalo na tu stranu da se vraća i da vremenom samo usporava. Razumeš? E, cijela priča je o tome da navodno na ekvatoru samo usporava, a ako ideš ka polovima globusa, neće samo da usporava, nego će polako pomerati ravan rotacije u zavisnosti što je dalje od ka polu. Znači, što je dalje od ekvatora, brže menja, okreće ravan rotacije i ruši ove dominice. Na kraju. Tako je u kaosi, Vesko. Fukovo je zbog rotacije, a ne da krene. Kad je viđeno, kad je shvaćeno da nema te zakonitosti takve, da se tako ponaša, to je isto priča sa vrtlogom. Znači ne ponaša se po toj zakonitosti da je to pravilno. Čekaj, Vesko, kako uopšte može da funkcioniše Fukovo klatno sem strogo na centru severnog i južnog pola? Bilo gde na drugoj tački ne može da funkcioniše. Može, zato što je ogroman centar mase udaljen na velikom rastojanju od centra momenta inercije. Saslušaj me do kraja. Ta uzica kojom je vezana je neistegljiva i nema masu. Odnosno, masa te uzice koja drži ovu masivnu kuglu je neistegljivo i veoma male mase. A centar inercije je u centru kugle onda. Međutim, centar mase je u centru kugle. A centar inercije nije u centru kugle, nego na mestu gde je kugla vezana, a to je vrh uzice. Jel razumeš sad? Ma, kapiram ja to, nego... Samim tim što je ogromno rastojanje između centra mase i centra inercije koje mesto veze, se javlja taj poremećaj usled rotacije globusa. Pa, kapiram te, rotacija, smer rotacije bilo gde na kugli, sem centra rotacije na severu i na jugu, ne može da odgovara rotaciji ovog točka dole ispod ove kugle. Nema to veze. Samo posmatraš dve tačke. Jedno ti je centar mase klatna i centar, da se tako izrazim, centar inercije. Ali okreće se cela kuća ova, čoveče. Molim? Cela kuća se ova okreće zajedno sa ovim dominama unutra. Ti ne razumeš, ti nećeš da čuješ šta ti odgovara. Centar taj veze je vezan za tu kuću koja rotira na globusu. To je veza centra mase ove kugle. I misliš da ta kuća od plafona preko ove sajle ne može da prenese rotaciju na kuglu? Na taj način, znaš kako prenosi, po toj njihovoj fizici, matematici ili kako već hoćeš da nazoveš, upravo kako su definisali. Tako što se obrće ravan klatna u krug. Znači, ono ne ide iz tačke A naspravno u tačku B, a prolazi kroz centar. To mi je jasno. Znači, apsolutno kapiram to. Znači, upreda se ta sajlica i vrti se ova kugla, se vrti sama oko sebe i ne remeti ništa. Ne vrti se ona sama oko sebe. Ona prosto se klati. Razumeš? Iz tačke A u tačku B preko centra. Tako bi trebalo. I dobro, sad ti mene saslušaj. Sad je važan ovaj donji beli krug sa ovim dominama.
jel on direktno se zakreće, znači da bi oborilo ovu dominu mora da se pomeri ovaj donji krug u jednu stranu, je li tako? Ne pomera se donji krug, nego klatno ne ide iz tačke A u tačku B non stop preko centra, nego malo kad prođe na drugu stranu, ne dođe uvek, kako ja ti kažem, ide malo više u jednu stranu. Razumeš? Ja mislim da ovaj pod dolazi pod kuglu. Ja to tako kapiram. On je ispod kugle, ali kugla se klati. To je klatno. Ona se klati i ona ima jednu putanju konstantu. Ne, pa, a ovo dole nailazi da bi oborilo. Ne. Aj pusti video, Maxmu, ja ne mogu da... Ja ne mogu da skapiram, meni nije jasno. A ne okreće se pod, klatno se pomera, brate. Lako ljudi, klatno ide, a dole podloga stoji. Evo. Ona stoji za nas. Ona nama stoji, ali rotacijom zemlje se pomeri i ovoga gore obori. A navodno samo kugla rotira. Jel ti stojiš na klatnu ili si na podu? Na podu. Onda se klatno njiše, a pod stoji. I zajedno ti s njim stojiš na podu. A klatno se njiše na baterije. Ma kakve baterije, čemu pričaš? Pa jel Aleksandar našao da to radi na struju? Mora da se izleti. Mora da se zaleti. Ne, na motor su sve. Jednom se pokrene, mora jednom da se pokrene i nastavlja rad dalje, na struju rad. Da. Ne može da radi konstantno dalje, mora da stane jednog momenta. Da, zato ima motor da ga pokrene, naravno da mora da stane. Ali fore u tome što on dugo ovo radi, traje to, Boga. Jer je masivno, ogromno, duga je veza, to ono što sam ti rekao. To je kao kad klatno od recimo kanapče od 20 cm i dole zakači onaj teški kliker, onaj metalni, i pustio ga da ide 5 cm u levo i 5 cm u desno. Kapiram, on 24 sata mora da obori sve ove plave domine. Polako, čekajte. Mislim da nije 24 sata fora, još bolje, eto, to je. I to treba provjerom, ok, evo, dobro je. Mislim da nije 24 sata u pitanju. Čekajte, jedan moment. Moke je pitao da li ta kugla ikad stane. E sad samo da kažem, ja sam to pričao u prošloj krivini, čini mi se. Originalni eksperiment Foucaulta, kad su ga radili u Parizu, svaki sat i po vremena su rukom morali da uzimaju kuglu i da prave zalet i da je puste da rotira. U stvari da ide napred natrag. Inače je stajalo. E sad, što vi kažete da treba 24 sata da bi napravilo puni krug, u Parizu je puni krug napravilo za 32 sata, 32,7 sati. A oni kažu, kada bi se klatno postavilo na sjeverni ili južni pol, trebalo bi tačno 24 sata da napravi 360 stepeni. Međutim, to niko nije proverio. A na ekvatoru, što je vrlo interesantno, oni kažu da Foucaultovo klatno bi radilo kretanje u smjeru sjever-jug, a ne istok-zapad, što je vrlo interesantno. A recimo na 30. paraleli klatno bi za 48 sati napravilo 360 stepeni. Eto. Pazi ovo, Jovane, znači brzina rotacije zemlje ovde na 45. paraleli je oko 1100 km na sat. I treba mu, koliko si rekao, 33 sata da napravi pun krug. Tako. Pa mi možemo izračunamo, pa mi onda možemo po tome da izračunamo obim 45. paralele. Pa gde baš 33 sata?
32,7 je u Parizu pravilo je. Znači, a brzina zemlje u Parizu 1100 puta 32,7 imamo dužinu obima 45. paralele. To nije ljudi 40.000 km prečnika po ekvatoru, to je mnogo više. Čekaj, bre, kako sad ima dužina ekvatora bitna? Ima veze. Jovane, kosinus, sinus, ugla, kako beše? Ne znam. Pa, znaš šta im je problem za ekvator? Na ekvatoru po toj matematici bi trebalo da ne klati. Ili da ide istog zapad. Ne, da ne klati. Ne može da klati na ekvator. I zato, a pošto limes šta? Limes teži beskonačno, onda mora ide i sever jug, razumeš? E sad oni to kažu kad bi, ako bi i trebalo bi. To je problem što oni to nigde nisu isprobavali. Samo bi. A ova mehanička ova klatna koja se kupuju po fakultetima i srednjim školama, oni rade na struju i oni moraju rukom da se pokrenu. Okay. I onda nastavljaju rad. Ok, Jovane, ajde samo to da potvrdimo. Vesko je to već dva puta nas je korigovao. Znači, poenta Fukovog klatna nije ipak kao što neki od nas ponekad misle, zaboravimo se, poenta nije da se sama kugla pokrene. Znači, što kaže Vesko, uvek su je ili gurali rukom, sada ne bi gurali rukom, svako malo da ne bi stala, što kaže Moke, ugradili su motor. Poenta je, kad oni gurnu tu kuglu i ona krene da se klati napred, nazad, da li će tle ispod te kugle, ispod te, da li će rotirati tle? To je poenta, je li tako Vesko? To ja pitam. Da, moja resničnost... Sad ćete odgovoriti. Kad naprave taj motorić, on bi trebao idealno kratko da da ovaj impuls za klatno. Idealno kratko. A pošto ne može idealno kratko to da uradi, on ima neko vreme koliko u jednom određenom pravcu daje ovaj zalet. A dovoljno je da to suviše dugo radi i neće klatno u povratku da prođe tačno kroz centar. Čim jednom to ne uradi, ne prođe tačno kroz centar, više ništa ne može klatno da vrati, da svaki put se vrati i prođe kroz centar i ode naspravno. Nego uvek prođe malo pored centra, pa opet pored centra ovog kruga koji stoji ispod, koji vi posmatrate. Vesko, imam jedno pitanje. Ovo ne znači jednom da promaši klatno i da ne pređe preko zamešljenog centra i već dobija, to je taj centar je upravno ispod veze, gde je gore veza, centar je baš dole. I kad se zanjiše, ako ne pređe centar, ulazi u tu promenu i ide na jednu stranu. I ne može ništa da ga vrati, mora se zaustavi, da se smiri i idealno da se pusti da prođe kroz centar. Stani Vesko, sačekaj samo sekunda. Ovo klatno kako sad stoji na ovoj slici što mi vidimo, klati se tačno prema nama i od nas tamo. Je li tako? Da. Posle dva sata, jel se isto klati prema nama ako se ne menja ugao kamera ili ide ovamo levo desno? To me zanima. Ide levo desno, pomeri se malo za dva sata. Znači, je li to klatno obara ove domine tako što se pomera ono, njegov ugao ljuljanja, ili se sve ovo dole ispod okreće ispod klata, a klatno uvek ide prema nama, kao što ga sad vidimo? Pa priča je da se prostorija i cela zemlja okreću, a klatno je slobodno, je li tako? Pa ja to tako kapiram, ali izgleda da nije tako ko što Vesko kaže. Ne, podloga je fiksirana, ove domine dole su fiksirane, kako da kažem, samo ova kugla ruši domine, kugla ruši domine. Znači za 2-3 sata, 5 sati ova će kugla da ide u odnosu na sadašnji pogled levo-desno, je li tako Vesko? 12 sati, da. Nebitno, 12-15, koliko treba. Pa dobro, klatno je podešeno da ide samo 15 stepeni na sat.
Tako je, u praksi ide, ide, u mojoj praksi što sam ja prošao, u sve smjeri se vrtilo, a oni koji gledaš ovdje, oni su napravljeni da idu 15 stepeni na sat. Ali to ja, je napravljeno. Znači, to sljedeće pitanje od mene je bilo, da li je iko imao iskustva sa Fukovim klatnom da se vrti i u jednu i u drugu stranu, i ti si sad, Joci, potvrdio, znači ti si video da ide i vamo i tamo, znači nije po rotaciji zemlje, nego na koju stranu krene, je li tako? Ko Coriolis u lavabou. Jeste, samo mi recite. Vrlo je teško naći to što je rekao Vesko, da ide kroz centar. Jer ako samo malo promašiš, nikad ne možeš više da popraviš to, ali nikad po meni ne možeš... ono ne može nikad da ide kroz centar ako ga vuče Coriolisov efekt. Nikad ne može da oporavi centar. Uvijek mora malo negdje da maši da bi uhvatio ugao za sljedeću dominu. Čekajte samo da kažem, ja sam to davno, davno sam radio taj, nekoliko puta sam malo se zabavljao sa tim kuglama. E sada, ja koliko se sjećam, ja sam umjesto kugle, ja sam stavio flašu plastičnu sa suvim pijeskom. I meni je bila je mala rupica dole i meni su tragovi od pijeska išli tačno kroz sredinu. Nije zaobilazilo onako da ima blagu elipsu. Znači, tačno kroz sredinu crta je bila. Pijesak je ostavljao crtu ravnu. A oni kažu da Fukovo klatno, kad prolazi kroz centar, zaobilazi centar. Pravi u stvari napred, natrag, blagu, jedva vidljivu elipsu. Neku osmicu. Blago vidljivu krivu. Da, nije ravno, nego zakrivljeno kretanje. A znaš šta kod tebe? Ti si gubio na masi peska, razumeš? Pa ne znam, ali mi je pravilo ravnu crtu. Pa, znaš šta, pesak kad curi, on pravi potisak i pravilno gura. Pa ne znam, onda bi trebala i olovna kugla da pravi ravnu crtu. Pa ne, ona ne gubi na masi. Ja kažem, pesak dok curi, pravi potisak. Da. Znaš, ako može tamo onaj prdež u svemiru da napravi potisak, što ne bi pesak na tvoje flaši. Da, vi šta imam. Dobro, dobro. Vesko, nisi mi odgovorio malo pre, sam te pitao. Izvini, ajde postavi još jedno pitanje, očigledno da nisam razumeo. Rekao sam malo pre, znači ova kugla ispred nas, kad se pusti snimak, ide prema nama u čelo. Je li tako? Ovako gledano, da. Meg bi mogao da pusti pa bi se videlo, ne znam što Nema da. Veze, znači ide prema nama. Evo, ide prema nama i sad odlazi od nas. Jest. I sad za jedno 6 sati hoće ova kugla da ide levo-desno. Neće ići levo-desno. Pusti Max da ide. Ajde, molim te. Za neko vreme dogledno će da sruši tamo onu dominu koja je desno, a u isto sličnom trenutku će da sruši ovu bližu dominu koja je levo. Nastavit će u ovom pravcu da ruši dominu. Dobro, jasno. Znači, ali za 6 sati će rušiti ovu dominu na 9 sati od nas. Ne znam na koliko će to sad otprilike, rekao je Jovan, ne znam koliko treba u Francuskoj 32 sata, a kažu na polovima 24. Čekajte, ako se sjećate kad sam vodio diskusiju sa ovim, kad ga moram spomenuti, sa Dukeom, on je tvrdio, valjda, konji na fakultetu su imali to klatno i njihovo klatno je pokazivalo 15 stepeni za sat vremena, što je nemoguće. Jel to je, to bi bilo onda manje od 15 stepeni na sat vremena. Jel Fukovo klatno original je napravilo za 32,7 sati krug od 360 stepeni. Aj podijeli ga na digitron na brzinu. Da su bili na severnom polu, onda bi mogli da dobiju 15, a pošto su bili na 47 stepeni, trebali su da dobiju neku drugu vrednost. Ali nema veze, taj ćemo adut da im na kraju kažemo, znaš, da im ne valja proračun. Dobro, napravit ćemo jedan mali eksperiment. Znaš šta je fora? Kaži. Znaš šta je fora? Ako se
ako se svod okreće, on mora uvek svuda da ide 15 stepeni na sat. Je li tako? Oni su stvari pod nešto drugo. Podnosno je ravna zemlja. Ako se svod okreće, ide, svuda ide 15 stepeni na sat. Svuda. A ako se obus okreće, zavisi koliko si udaljen od ose. Ali pazi ovo sad, 32,7 puta brzina rotacije zemlje na 47. stepenu, koliki je obim tog stepena? 32,7 puta recimo 1100, to je 35-6 hiljada kilometara. A zemlja je prečnika 40 hiljada kilometara na ekvatoru, ovde mora bude manja, mnogo manja. Manje od 36-7 hiljada. Jel me kapirate šta pričam? Da, da. E sad oni kažu da je to zbog... Nisam dobro skapiral jer si malo napravio lapsus. Aj ponovi to što si rekao. Ako se zemlja vrti 1600 km na sat na ekvatoru, je li tako? Znači, na 47. paraleli se vrti oko 1100 km. Ovdje kod nas u Beogradu i tako nešto. Približno, ne govorim ti tačne podatke, nisam siguran koliko je tačno, ali oko 1100. Ako mu treba 32,7 sati da napravi pun krug, to znači da se zemlja rotirala za pun krug. Kako obnožiš... Ne, obnožiš, ne. E, onda, ispravi me onda. Ne, ne. Ali ti si još jedan zaključak izdao. Da. Ti si spomenuo prečnik. Ne prečnik, obim. Obim čega? Obim kugle. To se ne zove obim. Na ekvatoru je obim, ako ćeš i drugim, onda moraš da ješ, ne možeš da gledaš tako. Čekaj, a obim je i na 47. Pa i na 47. je obim, ali manji je obim. Obim isečka. Kako? Obim isečka. Dobro, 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 obim. Čekaj, hoću da pitan Goću. Nezgodno je, ne. Hoću da pitan Goću nešto. To obim isečka, da. Ti si iskalkulisao ugaonu brzinu. Tako je. E, a ugaona brzina nema veze sa brzinom rotacije. Brzina rotacije je brzina rotacije. A zašto si uzeo ugaonu brzinu, a kalkulišeš brzinu rotacije, ja ne razumem. Pa da, i na severnom polu gde je ugaona brzina nula, opet dan traje 24 sata. Čekajte, samo da kažem, opet ja imam tu uzrešicu koji je onaj fizičar. Pošto su oni taj eksperiment napravili i klatno je napravilo 360 stepeni za 32,7 sati, onda su oni zaključili da bi na sjevernom ili južnom polu napravilo 360 stepeni za 24 sata. Što znači, kad bi se kretalo od sjevernog pola dole prema ekvatoru, to rotiranje da bi napravilo krug od 360 stepeni trajalo bi i preko dva dana. Ako razumijete. Ali što kaže Moke malo pre, to je opet ugaona brzina. Onda bi svuda na zemlji, bilo gde na kojoj paraleli i prečniku i sečka, moralo da bude isto. Još jedna zanimljiva stvar kod Fukovog originalnog klatna. Niko ne zna. Svi pišu različito. Ja sam to istraživao i stvarno nisam mogao da zaključim. Da li je Fuko koristio štrik ili uže, ili je koristio žicu? Negde piše uže, negde je koristio žicu. Ali ja mislim da je on koristio uže. Nije smeo da koristi žicu. A da. Uže je moralo da bude, kako je, nije kao štavljenje. Ima proces, čak ja mislim da i mast mora da se tu stavlja, da bude zategnuto do te mere da više ne može se isteže.
Da. A da bude ja. Da, e sad što je zanimljivo kod je to žica? A, ma rekao sam da ne može žica, kako žica? Žica je... Pa nije žica. Žica je, nije žica. Nije žica. Nije žica. Pazite ovaj, Fuko je čitao knjige od Vivianija, gdje je Viviani na molbu Galilea napravio ovaj eksperiment. Znači, Viviani je 200 godina prije Fukova ovo napravio sa različitim rezultatima, ali je taj eksperiment ostao sačuvan i zapisan u knjigama. E onda piše u novim knjigama da je Fuko 2 mjeseca u radioni svojoj, nije garaža, radiona, 2 mjeseca je proučavao kako da dobije da se kugle kreću u smjeru koji on želi. To je problem. Znači, on je tražio način da to ipak funkcioniše i da kugle idu kako on hoće. U stvari, kugla da ide kako on hoće. Vrlo jednostavno. Samo sa štrikom. Uzme žirosko, brate, i natjera kako hoćeš. E, sada... Ja kad sam radio taj eksperiment, veoma mi je bilo bitno ono gore vješanje. Ne možete samo uzeti pa svezati ovaj konopac ili žicu na neku kuku kao luster i šta ja znam. Ja sam koristio kuglični ležaj gore. Pametno. Sa užetom se može. Recite, hoćete da ide ulevo, hoćete da ide udesno, to se sa užetom može namjestiti. Tako I dovoljno je svaki sat vremena da uzmem kuglu i da niko ne vidi da je samo malo zarotiram i pustim i ona će ići u tom smjeru u kojem sam ja kuglu zarotirao. Jer u tom smjeru se uže isteže. Uže nije jedno vlakno. Uže je, pravi se od nekoliko stotina vlakana koje se steže, nateže. Sada ne pričam kak se pravi užad. I to je Fuko provalio. Znači, Fukovo klatno je u stvari čista predstava bila da bi Fuko ušao i dobio ulaznicu na onu Kraljevsku akademiju. A nauci je trebao pod hitno dokaz rotacije. I tako da su Fukov eksperiment dočekali samo tako. A... Ima još jedno delo od ovoga, kako se, Umberta Eka. Znači, nešto je trebalo za ovaj, onu nauku, je li tako, bez duhovnosti, pa je tu opisan taj, cijela ta priča, a duhovnost je obradio u ime ruže. Da, čekaj, govoriš o ovoj knjizi? Umberto Eko. Da, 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 to je knjiga. Knjiga. Da. Zanimljivo kako je obradio i ovo i ovo jedan čovjek. I da, tako da. Jako i tako, da, da. E sad, u zadnje vreme zvanična nauka kaže nijedan eksperiment gdje se koristi uže nije validan. Onda su oni stavljali u Wikipediju i koje kuda da je Fuko koristio žicu. Pa poslije pišu uže, pa ovo, pa ono. Tako da se ne zna u stvari tačno šta je koristio. Ali se zna za priču da Fukalovo platno se pomiče 15 stepeni po satu. To da. Je najbitnije njima. Da, i to im je Fukovo platno, im je dokaz Coriolis sile efekta. Da, kao da prividni efekt može da bude i kako da kažem ne efekt, prividni efekt kao da može bude razlog. I oni kažu ovo klatno, ova kugla napušta zemljinu atmosferu. Znači ova kugla ne putuje zajedno sa atmosferom. Da, ona je u vakumu. Samo ti ljudi okolo ne znaju. Bravo, Jovane. To je poenta, što oni tvrde kugla napušta zemljinu atmosferu. Ne, ovo, Joci, ona kad promaši centar, stvori vakum oko centra i onda je on vuče. Da.
A što je još veća fora ovaj kugla, taj geometrijski oblik, najmanje pruža otpora kad se kreće kroz vazduh. Najmanje gubi energije. Od svih pa, ostalih geometrijskih tijela. Nije vazduh. No. Pa nije vazduh. Vakum. Idemo no. dalje. Da, da vidite šta sve su spremni da reče odbranili njihovu igračku. Žalostno baš. Da. Uglavnom Fukovo klatno kao eksperiment u Parizu je čista podvala i prevara. Sklanja je ono Max, on je seks, laži i video trake. Idemo dalje. Ovaj... Nešto leti preko neba. Dobar ovaj video, dobar. Pitanje vezano za seks, laži i video trake, kako se zove glumac i koji je prvi njegov ono, film proboja Jovane iz filma Seks, laži i video trake? E, ne znam. Max zna. Ne, da, ne sjećam se. Jel to Andy McDowell, ko je još sa njom? Ovaj ima 35 godina. Jeste Andy McDowell u Seks, laži i video trake, ima ih 3 ili 4 ovaj glumice beža. James Spider. Da, James Spader, da, ne znam još ko je bio. Da. Ne sjećam se. Gotovnik iz moje škole, tako je bio ovaj, kod nas preveden. Aha. A ti si vjerovatno u originalu gledao. Ovaj. Pa da. Ja mislim da glumi Robert Downey Jr. E, moguće, aha, da. Molim. Bad boy. Samo da dodam u vezi Foucault klatna. Svi ste vidjeli one velike, visoke dizalice po gradilištima. I obično ovaj, se ona kuka spusti, bukvalno nije baš blizu zemlje da se ne može neko zakačiti, ali zna da stoji po 7 dana da se ne pomjeri sa svog mjesta. E, ali to je kuka, nije kugla je. pa moguće, sve je bitno u nauci. Po meni sve što ima čvrstu vezu sa tlom ne može da napravi razliku da se pokaže kretanje. Okreće se zajedno sa tlom sve. Da. Pa dobro, opet, znači Fukovo klatno, kao što potvrdismo, poenta nije da se zarotira kugla sama, nego jednom kad je mi pustimo i kad ona krene da se klati, onda trebalo bi da se vidi ta rotacija u odnosu na rotaciju zemlje, ali što kaže Jovana, što tako ovaj, kad avioni, helikopter kad se digne i kreće se zajedno sa atmosferom, zajedno sa zemljom, zašto tako i kugla? Zašto kugla menja smer? Bravo Jovane. Pa eto, ona kad se klati, što bi rekli Đoković i Nadal, vamos tamos, ona ne može da menja putanju kretanju, ona se klati isključivo po jednoj liniji. Jedan inženjer napisao je knjigu 20 godina istraživanja Fukalovog klatna i kad sam htio da je naručim, kontaktirao sam tamo kako je bilo na internetni strani i oni mi rekli da oni nisu geocentristi i ne potpiru tu filozofiju i da nemaju više knjigu. Tako smo mi rekli. Evo, hoću samo da pozdravim Fesa, našeg starog prijatelja koji je često kod nas na krivini. Pozdrav Fes. Pozdrav Fesko. Evo, ako ne verujete nama, evo Fes kaže, Fukovo klatno se njiše ne zbog rotacije. To je prevar. Dobro, hoćemo dalje. Evo, ja sam spremio, vidim Jociju se sviđa ideja, ja sam spremio od Tabu Conspiracy vrlo kratak video koji ima dve, tri i vrlo interesantne stavke. A jedna je, za početak, znači ove rakete, nagledali smo se raketa i sve je to okej.
oni kažu hvata krivinu, zakrivljuje se da uhvati luk, zakrivljenje zemlje da pod lepim, blagim uglom izađe iz atmosfere, međutim na ovim snimcima, to smo već gledali više puta, samo obnavljamo gradivo, kaže kad gledamo poletanje rakete, vidite ovde, raketa snima, znači vidi se, vidi se dole zemlja, jel tako? Znači raketa snima na dole. Međutim, kad se raketa izvine, kad bude pod ono paralelna sa zemljom, kamera se ne menja. I dalje se vidi dole zemlja. Evo, vidiš, sad raketa više nije, sad trebalo bi, vidi, a i dalje se vidi zemlja. Trebalo bi da se vidi svemir. Ali ne. I dobro, to nije ništa, evo vidiš. I onda promeni ugao raketa, a i dalje isti pogled ka dole. Znači, to je bez veze. Ajmo dalje. E, a pazite ovo sada. Poleće raketa, a ovde negde preko pola, vidjet ćete, proleće ptica. I vidi se ptica kroz raketu. Evo da pustim. S desna na levo leti ptica. Evo, videli ste, otišla je ptica na dole. Evo, ide od ozgo, ep, prođe ptica. Hop, opet ptica. Opet, evo, vidite? Evo, vidite ovde kako se vidi ptica. Kako to providi se stub? To je broj 2, a ovaj mi je najbolji. Pogledajte, ovo je onaj Don Petit koji kaže imali smo tehnologiju da idemo na mesec, ali smo je izgubili. I bio bi bolan proces da to ponovo napravimo. E, on nam ovde daje demonstraciju kako on pije ovo nešto iz kesice u međunarodnoj stanici, koja lebdi u orbiti u bezgravitacionoj zoni. Vidjet ćete pred kraj ovog snimka kako se ova žuta boja, brown, odvoji od predmeta, od ove kesice. Hoće da kaže da je kesica jedan predmet, jedan snimak, a ova boja je drugi snimak, pa je spojeno u postprodukciji. Da li izravno ili naknadno, ali evo pogledajte. Ide video. Evo vidite. Evo on sad to nešto pije. Vidite kako se to razljeva svuda ko fol, pošto nema gravitacije, nema tu graviteže. Samo malo, sad će da dođe. Hop, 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 vidite kako to stoji unutra, čvrsto, hop, hop. Sad će onda ponovi ovo, pred kraj videa, pred sami kraj, pogledajte sad ovo. Jedan, dva, videlo se, aha, sad će on to usporeno da zamrzne. Evo ga. Evo ga. I, jeste videli tu pred sam kraj? Hop! Vidi to! Znači, za mojih 50 godina... Mene zanima i ova tečnost kako stoji baš na donjoj strani kad on naginje, a nema gravitacije. Da, da. Molim. Ovo je se zeznu s lejerima. Radio je rename na prosljednje vreme. Da. Mislim, motion tracking preskočio, znaš, nije isto. Ne, nego radio je recimo premijeru, a učio premijeru, a ovo je radio u, ne znam, u Vegasu. Da, Vegas čita taj frame, a premijer čita sledeći, znaš, pa ga nije dobro isekao. Meni ovo nismo pre nikad videli, ovo je super uhvatio, kogod da je ovo uhvatio, ovo je video od Tabu Conspiracy, ja ne znam čiji je original. Mogu ja da dam komentar od Iruja. Iru Landući, on je rekao da to u bistvu nije nikakav dokaz, jer to se dogodilo na kraju streama i kao vidite, sljedeći frame je već sve u kvadratićima, u pikama i tako dalje. Znači, baš je sve otišlo u maloru. Da, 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 da. I on je rekao da to se događa često. Tako da nije, jer navodno to se sve i boje i sve se, kako da kažem, dovodi po različitim kanalima. I tako
može da neki kanal malo zvrgne i tako dalje, ali nije to ništa tako da bi bilo. Ono rakete što lete važnije je nego to, evo, tako da kažem za mene. Ako mogu da ukažem na chat, ima manjih problema, pa prekontrolišite tamo. Ja bi samo upozorio chat da svi koji su u chatu su gosti i da više neću tolerisati nikakvu ovakvu scenu, da nazovem scenu, jer za sve goste važi isto pravilo. Ja sam bio decidno jasan, privatno putite šta god želite, javno su druga pravila. Hvala. Da. Ja bih se nadovezao na Jocija, gličuje to da, ali samo jedna boja, da je, u stvari ne jedna boja, nego jedan ler. Jer ta izvini, boja... Izvini, Vesko, izvini. Moke, reaguj na strepu Stepanovića, molim te, Moke. Samo da ja, pošto moram da izađem do ovog malog, hoću da se pozdravim i da se nadovežem, te nijanse, te boje, ima ih mnogo i bukvalno je layer tečnosti se pomerio. Da, mislim, nije se razbucao predmet, slika, no. Nije slik, nego je bukvalno, vidi se, layer se razdvojio od ovog layera, mislim, daj. A kod onoga sa pticom, meni se čini da ona ptica sve vreme bliže nama, bliže kameri. Zato je prošla ispred, a o da, ovo, i to je to. Da, ja ću da kidem do maloga i tu dolazim, pa ako ste tu, tu ste, vi ćete vi tu, a ako ne bude live, da mahnem svima. Ćao, čao. Važi. I dobro, jedan na 11 i po milja isto snimak. Šta je to bilo? Evo, snimao je čovjek i vidi ono. Vidi se. Još jedan od mnogih snimaka na daleko. Eto, to je to. I daću vam to sad u chat da imate link. Evo ga, ide. Ma, meni je onaj film Gravitacija, prva liga. Mogao bi ga svaki dan gledati. Da, super je. Morat ćemo jedno 10 minuta u krivini da ga pogledamo. A ne smemo da puštamo, znaš? Aha, to je drugo. Što ne može se uradi i sečat pa mirroring? Da. Da, ali ne smemo zbog autorskih prava, zatvore nam onda celu krivinu i onda bez veze. Aha, okay. Dobro, to je bio Tabu Conspiracy i imam, još jedan je bio, da, interesantan, od Mr. Thrive and Survive. Čekaj kako se zove, NASA Fails. Pozovi Fesa ako hoće da uđe, evo ja ću da se isključim. Možda ima nešto da nam kaže, pametno. O, ajde, da. Hoće da. Da nam preseče zlatni presek. Da. A može, sve 12 na kvadrat, nema problema. Kako god? Aha, ovo je, znači, Mr. Thrive and Survive je napravio ovaj video kao sarkazam. Znači, kako oni nama objašnjavaju te njihove slike i koje kakve ove greške koje mi nalazimo. Pa sad, ajde idemo recimo prva, ne vidimo. Aha, dobro, znači znamo, on ovde kaže, kažu nam da zastava vijori zato što je jedan od astronauta prošao pored nje pa ju je dodirnuo, udario. A ovde sarkastično naravno priča, pošto nema nigde ni jednog astronauta, izgužvana je zastava, no? Pa kao. Ali dobro, ovo je više ha-ha-ha, ono, smijurija. Tek kasnije ima, piše, zapisao sam, na 2.05 je najbolje. Pošto ovo, okej, oni objašnjavaju ovako, onako, ajmo na sledeću. Okej, sledeća je isto ovo, ako se sećate. On pere zube, ali prolazi četkica unutra, van, sad se vidi, sad se ne vidi.
Ali to može isto kao što kaže Iru, to je glitch u videu. Sad će, evo ga. A u međuvremenu idem samo prozor da zatvorim jer je pljusak počeo kod mene. Zatvaraj mace u vodi. Pljušti, jel vidite? On kao pere zube. Ali sad, da li je glitch ili ne, ali mislim, pogledajte ono, baš je smešno. Međutim, ovo je najbolji deo. Sad ćete da vidite. Znači, ovo je... Čekaj, vrati se mali. Ovo je od NASA snimak. Naš prvi put da vidimo zvezde iz svemira. Da. Snimak od američke avijacije, vojne avijacije, vazduhoplovstva. Pa da pogledamo kako izgledaju zvezde iz svemira. Vojska američka snimila. Jel vidite kako su lepe zvezdice i lep mesec? I sve bi to super. Bilo super. Mogli super, bi možda... Max. A, kaži. Max, super, tu je Fes, ima njegov video gde on tvrdi da je prevelika sjajno sunca i da nije moglo da se vidi sa meseca zvezde na snimku. Taman bi mogao da uđe da objasni malo. Ne zizaj ga. E, ali pa znaš šta najbolje na ovoj slici? Što vidimo zvezde kroz mesec. Jel vidite ovu zvezdicu ovde? Dečija soba. To je Mars. Meni je interesantno to kad kaže zvezde iz svemira, a oni su u svemiru, navodno. A kažu zvezde iz svemira. To bi mi logično bilo posmatrati sa zemlje pa kažemo zvezde iz svemira. Ako su gore, onda zvezde u svemiru. Da, dobro. Da. Moram samo da odgovorim Maxu, ovome Fesu, pošto ne mogu da komentarišem sa mobilnog telefona. Aha. 90% sam siguran da sam negde od tvojih klipova čuo ovu tvrdnju, zbog čega ne vidimo zvezde sa meseca, sa nekih raznih snimaka ili... Nemoj me držati za reč, ali sam prilično siguran da sam kod tebe na kanalu to čuo. Ali ste prekinuli Meksa baš kad je htio da kaže ono vrlo bitno. Da bi skoro uspjeli da naprave prevaru, ako... Kaži joj. Pa vidiš da su napravili zvijezdu tamo gdje bi trebala da bude luna. Pa da, ova zvijezdica ovdje. Evo. Kako to može zvijezda da se vidi kroz mjesec? A to su oni snimili. Jel to je cilj, da? Da. Sljedeći video, ovo sad više manje, da, jel može ili ne može, znaš, ono, video glič, ali evo, isto kao, malo nestaju ovi paneli sa ovog satelita. Sad ćete da vidite, evo, pustit će on video. Pokazuje ta krilca. Ali ovde nema zvezde. ne zvezde, viš kako nestaju ovi paneli. Ne, zvezda je u četu. A ovo ulazi u oblak. Da, to više manje, da. I imamo još jedan, kaže, ovo nam objašnjavaju, znači, ajde pusti bre video da vidimo. Vidite sad zvezdice kako se pomeraju, tačkice lete, ova ode na gore, ova ide na dole. O, vidi, svuda idu ove tačkice. Njihovo objašnjenje je, na objektivu od kamere ima mnogo čestica koje mi ne vidimo i to je to što se pomera. Znači u samoj kameri unutra u objektivu ima to neke prašine. I to. Isto se tako prašina ponaša. Nema šanse da ima u objektivu od kamere, pogotovo profesionalne kamere koja je gore negde u svemiru. Šanse nema da ima ništa. Pa mislim možda ima da prašine, ali mislim... Da se tako kreće, znaš, ono u pravilnim... A može da ima na kineskim aparatima od $20, ali ne može da ima od $50,000, pusti me toga. A da, mislim, smešno, vidi sad, ovdje sad krene sve da se kreće, da. Vidi ovo, i brzo i polako, svašta ima. E, onda imamo onaj klasični, ovaj pozada, jel vidite ovaj, kao lebdi, međutim ovdje, čekaj,
ovde, vidite mu na leđima, ima kuku koja je pravilna, vidi se da je ono uspravno, znači on visi na tome. Evo da ga pustim, za one koji nisu videli, no. E sad će on nazad malo, vidite vi kako ta kuka stoji uspravno sve vreme. On je zakačen. Vuku ga s leva na desno. A i ovi napred isto, onaj što stavlja ništa sa strane na policu. Dobro, da vidim je li to. A, i naravno, šta ćemo sa Buzz Aldrinom, koji je poklonio holandskoj kruni kamen sa meseca, ustanovili su da je petrifikovano, da je okamenjeno drvo. To je mnogo velika prevara, znači to je državni poklon. Ček, ukamenjeno drvo, je li govorimo o fosilima, fosilizovanom drvetu ili šta je? Pa to, petrifikovano drvo, da, fosilizovano, ne znam. No. Ali drvo u pitanju je neko staro, nije kamen, nije sa meseca. Prevod ugalj. Da. Ispjevalja ravno. Mogu da nalože jedan dobar roštilj sa njim. Mene zanima, nakon ovakvog čina, kad su ustanovili da im je Buzz Aldrin, odnosno američka vlada, da im je dala drveni predmet, a ne kamen sa meseca, kako Buzz Aldrin je otišao u zatvor na doživotnu robiju? To nije samo prevara, to je izdaja. To je u ime nacije cele. To je izdaja. A on kao državni zaposlenik trebao bi da odgovara za to. Pa čekaj, a što oni onda nisu izašli u dnevnik u 7:30 i rekli evo šta su nam dali? Pa ja mislim da jesu. Mislim da je bilo toga. Da, ne znam kako je to prošlo sad direktno, a? Da se seća neko? Ne sećam se ni kad je to bilo. Pa Armstrong je izvadio iz torbe ono što su mu dali da pokaže. Nije on kriv. Da, 69. Pa dobro. Da. Pa da. On je izvadio iz torbe ono što su mu dali. Da. Da li rekoše da su doneli 300 i nešto kila kamenja, da? Sa meseca. Koliko je to u njutnjima? Zavisi, na mesecu je to 6 puta manje. Da. Evo još jedna klasična. No? Nije montaža. Vama je sve laž, ravnozemljaši. Pogledajte. Pazi ovo, znači, natovariti 300 kila kamena u onaj modul gde su njih dvojica jedva ušli. Da. Pa ja ne znam, znaš koliko je 300 kila kamena, čoveče? Pa moraš jedno 3-4 džaka, 3-4 džaka dobra da spakuješ. Zato je Werner von Braun išao na Antarktiku sakupljati meteorite sa Lune. Ako ne znate, možete to provjeriti. To i skoro su našli neke, čak i ono, jedan su našli na dnu okeana, nešto u Južnom Pacifiku, nešto promera 2 centimetra, pa i oni su našli komad, a ne, to je bio komad meteora, jel da? Da. Ma ne, bože mili, ne mogu da nađu avion, a našli su 2 centimetra kamenčića. Još traže onaj avion što je pao dole, MH370, koji beše leto? Koliko su od tada izgubili još aviona i brodova, ma iti. Evo ga ovaj opet slike ove. Mislim da ima još jedna posle. A ne, to je to. Da. To je to. To je to za taj video. Od Mr. Thrive and Survive stavio sam link u opis. Darinko Simić, pozdrav, dobrodošao. Gde ćemo dalje? Evo imamo još pola sata otprilike.
Hoćemo zatvaramo polako. Što se mene tiče, može. Ja bih inače napustio ovo sad, baterija mi je pri kraju, a vi zatvarajte kad god hoćete, pa se čujemo i vidimo. Pozdrav ljudi. Pozdrav. Pozdrav Goćo. Ajde Goćo, ćao, pozdrav. Laku noć. Nećemo valjda zatvoriti, ha? Pa ne moramo, evo ja sam već otvorio još jedan ovaj video od Tabu Conspiracy. Kratak. Samo da pogledamo. Au, dobar, dobar. Čekaj, čekaj da ga uključim. Pušćaj. Dobar. Jao, pogledajte ovo prvo da vam postavim. Znači, je, levo je, molim? Samo da malo, Max, izvini. Ovo je mnogo bolji dokaz za prevaru od ISS-a nego ono što smo prvo gledali. Znaš ono koje se odvojila boja? Aha, aha, aha. Ovo je mnogo, mnogo, mnogo bolji dokaz da je sve fejkovano nego onaj tamo. Tako je, ovo, mnogo dobro ovaj video. Samo da vam postavim, znači levo se nalazi astronaut, desno je ova žuta kuglica, loptica, i astronaut će rukom krenuti da uhvati tu kuglicu. Pogledajte šta se dešava. Puštam. Jel vidite kako prolazi? Uopšte ne hvata. Vidite? Kugla prelazi preko ruke. Dva lejera odvojena. Evo idem na brzaka Nevenu samo da šibnem link. Ja, da, dobro. Ja samo da te ispravim da to nije kuglica nego da je limun. E, to, da. Evo, Nevene, poslao sam. Ma, mi dobro ne vidimo. Naše oko je sporo. Ovo meni ovo gledaju, oni ovo gledaju da mi je znati. Izvini, Jovane, nisam te čuo. Reko, da li ovo heliocentristi gledaju? Pa, verovatno neki vide, neki pogledaju, da. Ne znam kako. Ne gleda. Ne gledaju oni to znaju. A to je takav limun. On se u vakumu ponaša drugačije. Ma oni su savladali vakum, bre, davno. Kontrolisani uslovi, bre, tu nema priče. Samo da vam ponovim, ja stavljam ove linkove, nadam se da sam uspio svaki link danas da stavim u chat, da ne bi pisao opis, eto za ove koji, za vas koji gledate posle, naknadno imate ovdje, ja u chat pišem sa strane linkove sa opisima ovih videa, pa možete onda da gledate kompletne videe i da delite dalje, naravno. Poslao sam Nevenu link, Nevene, poslao sam ti link, sad će on verovatno dođe, eto, pri kraj, pred kraj imam, evo, je li moguće, 3.33. Moguće, moguće, evo, ja sam šerao screen, pa da podijelimo još malo. Može. Nemoguću loptu globusarima, da opišemo, da pojasnimo, da prikažemo, tako kažemo. Evo, ovo je nešto što ne smije da postoji na lopti ni pod točku razno. Evo. I imam, to nije jedini, to je sad najnoviji
baš je fino izrađeno sve. Ona veća fotografija napravio je nekoliko tjedna kasnije, samo zbog toga da je dokazao da ima refrakcija, ali više tamo, jer se vidi ono dizalo kako je izgrebljeno na mali fotografiji, a ga ispravno je na većoj. Samo zbog toga napravio je još jedan put, isto vidi se horizont dalje što je moguće na kugli. Tako da u stvari sada globusari nemaju čime da se brane. I sada ću prikazati još dva, isto crna patka, da tako kažem. To su od Rantija fotografije. Evo ovdje možete vidjeti kako cijele staube nestaju. To je potpuno ista lokacija, potpuno ista visina snimanja. U sve je totalno isto, osim vremena. Osim, da, vremena. Drugi uslovi su. I ono što je spodnji dio fotografije, ono sa crvenom crtom, ono je jako, jako užasno vreme za opazivanje. Ali ono izgore, ono ne postoji više na kugli. Ne može da postoji na kugli. Nema ni teoretičku šansu, jer ona, isto ona planina iza tih kuća trebala bi da se digne iza krivine. A vidimo sve do pjeska na obali, na drugoj strani. Znači, to je drugi crni patak. Evo, thank you, Ranti Flat Earth. Treba to da on radi više godina na tomu. Thank I to je druga. To je druga. Jedan otok koji u mala fotografija je, recimo, je najmanje 70-75% vidiš ovako, kako je manja fotografija. Ali u nekim primjerima vidiš i kako je odospodo. I vidite lijepo na većoj fotografiji i kamion koji prelazi kraj mora. E, tu je, to je opet nešto što ne može da postoji na lopti. Ni da želiš, ni da voliš, ni da hoćeš. E, a tu bi ja ponovio, tamo gdje vidite črnu liniju na maloj fotografiji, to sam ja urisao, tamo je gdje po izračunama bi trebao da bude globus. Znači, gdje bi trebalo da bi bio kraj lopte. Ali kako što vidite, na većoj fotografiji to nije tačno. I takvih slika imamo, ne kažem koliko. Neću reći, jer je, ali imamo. Tako da sigurno nije lopta. Evo, imam ja spreman video, nakon što pozdravimo Nevena, možemo da pogledamo. Isto, evo, 80 do 90 milja, što je recimo 150 km. Vidi se komplet lanac vrhova planinskih. Nego da pozdravimo Nevena. Ćao Nevene, kako si? Dobro večer svima. Dobro večer. Evo da krenemo. Joci bok, Max bok, pozdrav. Jovane pozdrav. Moke pozdrav. Pozdrav svim dole u četu. Dalje nastavite po svom. Dobro došao. Hvala. Ajde da pogledamo ovo. Dobro, možda i ne moramo ceo video. Znači, on to snima. Ajde. Vozi Mišku. Dobro, on pokazuje tu visinu observacije, visinu ovih vrhova. I izračunao je. Stavit ću vam ja link, pa možete pogledati onda detaljno posle video. Ali je fakat da na globusu većina ovih vrhova bi trebali da budu duboko ispod horizonta, ali nisu. Evo sad ćemo da vidimo. Evo, on to gleda odavde. Sad on tu ubeleži
jedan od tih vrhova je on računao da ne bi trebao da se vidi, međutim se va ova brda se vide. Kaže, samo tri vrha bi trebalo da se vide od ovih. A vidi se ovo, šta je ovo? Ovo bi trebalo da bude 709 stopa ispod horizonta. A vidi se. Evo ova ovde stena. Vidite, sva ta brda se vide. Nikakvih problema. Evo, ovo bi trebalo da bude 487 stopa ispod horizonta. A vidi se, maltene sve, ili sve. Evo, kaže, trebali bi da vidimo samo ova tri. A mi u stvari vidimo, vidite, ovo belo, to su brda. Plavo je nebo. Vidite, samo ova tri vrha bi trebalo da se vidi, a sve ovo se vidi, komplet. Evo, vidite dole, fotografija prava. Dole je fotografija, gore je grafika. Sve se to vidi. I vidiš kako vidiš. Se to potrudio i zalijepio ukupno više fotografija. Evo ovdje čak i piše. Sad ću ja to vama da dam link. Slobodno prokomentarišite dok ja stavim link. Znači, napravio nešto kao kompozit, jel? Da, u produžetku da se vidi sve, da, pošto nestane u kadar, sve normalno. Evo, imate link u chatu, pa pogledajte ceo video. Dobro. Evo. Da. Mnogo ima dokaza. Sve više i više. Ma, najbitnije je da nemaju više fizičku okruglinu. To je najbitnije, jer sada kad nemaju fizični rub, znači ivicu, onda nemaju ništa. Nemaju ni onu refrakciju, terestralnu refrakciju, kako kaže, jer je bazirana na tu krivinu. Znači, nema te krivine, nema ni te refrakcije. Sada su preuzeli naš argument koji već 5 godinama mi imamo, znači da nije krivina, nego je refrakcija, i sada kad smo im dobesedno ukrali krivinu, sada su oni se prebacili i da to je refrakcija. Sada mi njima opet dokazujemo drugi dio, da se tako kažem, jer oni su nesposobni, nisu pronašli ništa, neki novi dokaz ili neku novi argument da šta bi bilo globus, zašto je globus i tako dalje. Ali i moramo mi zato još jednom objašnjavati s naše strane šta je refrakcija, jer tamo i tamo počeli su da izmišljaju, ne šalim se, izmišljaju stvari. Sada recimo na določenim fotografijama postoji dva ili trije horizonti. To nikad u životu ču, ali evo, i to su smislili sada globusari kad se uhvate i nemaju više izlaza da objasne kako je moguće to na kugli zemlji onakvoj kakvoj znamo da je ste. Znači, učili smo da je taka, trebala bi da ima rub tamo gdje tačno znamo koliko ga ima, znači na 30 cm višine ako snimaš na moru ili na jezeru, znači ti vidiš najviše 1,5 km. Sve što je više, to nije više kugla. To bi trebalo sve da bude u zraku ili privid ili refrakcija ili šta god. Znači, kad plivaš u moru, ako si 2 km od otoka i vidiš na brežinu plažu, ne vidiš plažu. To ti je privid, to ti je fatamorgana, to ti je sve što može, samo nije realnost. Ako živimo na kugli sa polumjerom ili premjerom, kako nam kažu.
to neću zaboraviti sada nikad. Evo, i molim vas, potražite malo, vidit ćete da ste bili slagani od malena sa svih strana. Izvinite, ali tako je. Da, da. I po milionti put, kako je, ko je ono govorio, El Goebbels, ko je govorio? Kad izgovoriš laž toliko veliku i ponavljaš i ljudi poveruju. Što veća laž, lakše je poverovati u laž. I u svašta ljudi poveruju. Kako koji režim dođe odmah, obećanja, sve će da bude super, nije bitno šta je, u kom pravcu, kakav je režim. Svaki režim obeća sve najbolje i uvek se nađe ko će da glasa za taj režim. Da, treba otvoriti oči i dobro, treba biti oprezan, nažalost. Dok ne popravimo ovaj svet i ponovo ono, budemo iskreni i otvoreni i ne budemo imali potrebe za takmičenjem i smicalicama koje kakvima. Pa da, kažu da smo napredovali, da smo napredna civilizacija, ali to je daleko od istine. Ja vidim da, recimo, tehnologija koja služi nauki uopšte ne služi ljudima. Mi bi trebali da bi imali, ako smo inteligentni, ako smo napredni, mi bi trebali da imamo svako ljeto čišći zrak, čišću vodu, bolju hranu, duži život, manje bolesti i tako dalje, više vremena, manje stresa, manje bolesti. Znači, mi bi trebali uvijek da imamo višu kvalitetu života, ali mi tega nemamo. Još jednom, nemamo. Da, da. Toliko nam je medicina napredovala da ljudi sve više i više bolesni, sve više umiru. Umjesto da su sve zdravi. Da. Evo, Aldo? Prosti, Max. Ja volim otići na livadu. Sad se ponovo vrati o tome. Otići na livadu i sjest na travu, na zemlju. Pred veče, pogotovo i gledati u sunce. 15 minuta dovoljno je. Ali ovi chemtrailovi, točno se vidi da smetaju, više nije ono kako je nekad bilo, da ti možeš lijepo gledati u sunce, da ti ne smeta. Ali ovo, ko da ti neke crtice baš blokiraju ti pogled u sunce. Jednostavno, taj način meditacije je, može se reći, chemtrailovi su ga uništili. Sad ne znam, jedino možda dok nema chemtrailova ujutro, što ranije se dić, znači jutarnji sati, večernji sati više nisu to najbolje ujutro i kad je čisto nebo, malo pogledat u sunce i upit, vrlo je zanimljivo i dosta toga padne na pamet. Nije bez vraga, palo mi je na pamet uzrečica u našem narodu. Evo samo to. Da. Evo, privodimo kraju malo po malo, još eto 5-10 minuta do kraja. Hteo sam da vam podelim, da vidite, imate kod mene na kanalu youtube.com/femexyu i imate ovde kod mene na kanalu preporuke ove, evo, Sandro, Aleksandar, George Smith, Vesko, BCCM, Vivid Light, Mabus, Joci, Gile, Moke, Bob. Ima tu još, ne znam kako doći do tih drugih, imam ja tu još kanal, ali više prikazuje sam. Prijavite se na te kanale, ima mnogo boljeg materijala na ovim kanalima, ljudi stvarno ono rade na tome. I ono, da zna, ono ako za slučaj da bude na nekom drugom kanalu krivina sledeća ili neka druga, da imate sve ove kanale, uključite onaj, kad se prijavite imate pored ono zvonce, da vam dođe obaveštenje. Dobro.
Šta još, čestitali smo Vagi rođendan. Da, vreme, šta smo ono za vreme, neko sad spominjao vreme. Za vreme smo rekli, vreme je koncept, odnosno pojam. Kako onda možeš da zakriviš pojam? To si ti Moke rekao, ali tako? Pa kako onda zakrivljuješ pojam? Koje vrijeme pojava? Ono, zakrivljenje prostor vremena. No i dobro. Ništa, ćemo se pozdravljamo, pa idemo u after. Za one koji su zainteresovani, daćemo link, pa idem, nalazimo se u after partiju. O, evo ga Moke, drugi. A, ne možeš Moke da uđeš s ovim, čekaj da izbacim prvo ovog Moketa, pa sad da ubacim ovog novog Moketa. A ja pitam, ko me to klonira? Ajde vidimo. Opasan si ti, to treba da ti neko visi na vratu, tamo te kloniraju i tako dalje, čuvaj se. Opasan sam Antarktikom, šta da radi? Da. Eno ga, lomi se Antarktik, jeste vidjeli kako se lomi? Ovaj MBBR je izdao video. Jedan, aj, neki drugi put ćemo pogledamo, sad je kraj. Ali ima kod Mr. MBB 333, ima Antarktika Shrinks, ima tačno ovaj satelitski snimak, da li je Google Earth ili šta je, u 48 sati čini mi se da se, kako se polomi jedan deo i onda taj deo, ta santa se polomi u dve sante. Veliki komad. Mene lično ništa to ne plaši. Polomi se u jednu santu i druga je Santa Claus. Ja. Da. Dobro, ništa, ja predlažem, lepo pozdravljamo se polako i idemo ovaj, da pevamo Kumbaya, idemo u after party. Slažete? Kumbaya, kumbaya. Pa hoćemo da se pozdravljamo, šta? Ajde, ja predlažem, da, pozdravljamo se, idemo polako. Pa ništa, onda ajde, ljudi, hvala vam što postojite, hvala vam što ste izdržali 144 zlatne epizode sa nama. Otkrivamo i dalje novo, saznajemo, bolje razumijemo i tako dalje. Ostanite dosledni traganja ka istini. Pa eto, budite pozitivni, osim na HIV, volim vas Moke. Do sljedećeg druženja, veliki pozdrav. Pozdrav Moke, ćao. Jovane, Joci, hoćete da kažete za kraj? Ko će prvi? Svejedno, ti, počeo si. Ajde, evo, laku noć svima, posebno laku noć društvu u čatu. Vidimo se, čujemo se u sljedeću subotu. Daj Bože zdravlja, veselja, sloge i da se dobro družimo. Laku noć svima. Laku noć. Nevene, laku noć, hvala što si bio. Ekipa, laku noć. Pozdrav svima u četu opet. Pozdravljam sve. Hvala vam što pratite nas. Max, molio bi te još jedan put za dvorište samo. Ne razumijem, u dvorištu si sad. Onda ostajem tu. Ok, hvala lijepo. Da, sad ćemo mi da vidimo kad se završi, da li ćemo negdje drugdje ili ostajemo ovdje. Ok, laku noć svima još jedan put. Laku noć. Joci, Vesko. Ja sam tu, pa ću sada, pa ću vidimo da li je stigao Vesko. Ništa ljudi, ja vas volim, svih znate dobro to, inače ne bih bio tu sa vama. Nimam ja nikakvih onih, kako da kažem, skritih, ne znam, ambicija i ne znam što. Ja sam tu zbog toga što mi je dobra družba i želim da ljudi saznaju istinu i to je moja motivacija. Ako pritom
još imamo smijeh i zabavu i nova, nove iskušnje, nova znanja, nove prijatelje i tako dalje. Samo je sve to dobro. Tako da hvala svima što nas pratite i hvala svima ovdje u panelu što pravite. Vidimo se. Ćao, čao. Vidimo se. Hvala tebi. Ima li Veska? Jesi tu Vesko? Ili si kod Cuba? Dobro, moguće da je kod Cuba. U svakom slučaju, evo i ja vas pozdravljam. Sad ću da dodam i ovo, da pustim pesmu. Ništa. Vidimo se sljedeće subote. Najverovatnije, što kaže Jovana, Bog da zdravlja i mogućnosti. Vidimo se sljedeće subote sa novostima i druženje i dalje. Kako smo rekli, Moke, malo pre, nikako da se oprostimo. Ja bi sad još jedno 15 minuta. Razmišljam da nisam nešto zaboravio. Ali ne, to je to. Da, ništa. Ajde, budite dobri, uzdravlje svima. Pozdrav Vesko i tebi. Hvala svima za sve, za učešće i to. Eto. Evo, puštam. Ajde, bok. Well, now when we want proof, no one can tell. What it is? I don't know. No one knows or won't tell, because the earth is flat. Kumbaya, kumbaya, we see too far. Kumbaya, kumbaya, we see this now. Kumbaya, kumbaya, the earth is flat. The earth is flat. Kumbaya, kumbaya, we see too far. Kumbaya, kumbaya, we see this now. Kumbaya, kumbaya, the earth is flat. We all love space, and science was our thing. Once upon a time, Einstein was the king. To think we touched the moon, what I like of it most is that we had the technology, but now it's all been lost. Ask Dom Petty, 'cause NASA never lies. The earth is flat. Kumbaya, kumbaya, we see too far. Kumbaya, kumbaya, we see this now. Kumbaya, kumbaya, the earth is flat. The earth is flat. Kumbaya, kumbaya, we see too far. Kumbaya, kumbaya, we see this now. Kumbaya, kumbaya, the earth is flat. The earth is flat. Kumbaya, kumbaya, we see too far. Kumbaya, kumbaya, we see this now. Kumbaya, kumbaya, the earth is flat. The earth is flat. Kumbaya, kumbaya, we see too far. Kumbaya, kumbaya, we see this now. Kumbaya, kumbaya, the earth is flat. Hakuna Matata. Thank you.